Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka 5. oktobra. Dokle smo stigli, šta se desilo sa nama i sa Evropskom unijom i da li smo odustali od tog puta, da li uopšte i treba u tome istrajavati. Mnogi su, velika većina su u potpunosti razočarani time šta se desilo neposredno nakon 5. oktobra. Sada se te stvari treba popravljati, ali u kom pravcu danas razgovaramo sa Draganom Vujičićem, novinarom Liste večernje novosti. Dobro veče, taman tako. Traže od nas da uvedemo sankcije Rusiji. I sad čovjek da povede računa o tome i da razmisli od onog 5. oktobra do ovoga, do čega smo došli, ja nisam sigurna ni kako oceniti, ni kako proceniti. Kao da je dva veka razlike. Da, kao da je dva veka. Baš tako. Evo ove dve godine, tri godine, kao da je 300 godina. Ne znam ni sam. Stvari se menjaju iz dana u dan. Naše perspektive se menjaju. Naše osjećanja se menjaju prema Evropskoj uniji, prema Rusiji, prema svetu uopšte. Dakle, sve se promenilo od onog 5. oktobra kada su ljudi jedno veliko većinom, u stvari nije veliko većinom, ali većinom su hteli neke promene. Većina njih je verovala, većina nas je u stvari verovala u dobre namere Evropske unije prema nama, Evrope prema nama. Mi smo narod iz Evrope, mi nemamo, mi nismo mi, ne znam, neki vanzemaljci, nismo pali s Marsa. Međutim, evo danas kad bi pitali nekoga da li si za Evropsku uniju i nisi, oko 90% ljudi, to je moje duboko uverenje. 80%. Pa da, ali rekli bi ne. I svaki dalji korak, sve što se događa, znate, svaki dan me učvršćuju u tom utisku da ni slučajno ne bi trebali da uđemo u Evropsku uniju, jer ono što se događa trenutno, ta infantilizacija Evrope iz dana u dan koja se događa i koju prednjače lideri Evropske unije, je tolika da zaista kao da je zdrav razum više tamo ne stanuje. I onda zaista ne znam šta će biti za 6 meseci, ali ne verujem da se, ako pogledate čak i ti autoriteti koji su do pre mesec dana bili u Evropske unije, ne znam, Ursula von der Leyen, pa Christine Lagarde, pa ne znam, Borelj, njih su danas zamenili, evo za 15 dana zamenili su neke moćne žene, što isto, evo sad, pre neki dan mi pade na pamet, ali sada su vam glavni u Evropi ženski političari, ne znam, premijerka Finske koja sada juče reče, kaže, ona bi stavila i nuklearne glave proti Rusije, pa imate ovu, kako se, holandsku, pa švedsku premijerku koja je uvela Švedsku u NATO, pa onda imate Liz Truss koja je bila isto Davos đak, ali evo sada su je suzbili malo, koja je bila spremna da lansira Trident rakete na pa imate ovu Maju Sando iz Moldavije koja poklanja deo svoje teritorije. Sada imate Annalenu Baerbock koju su juče, prekjuče su je recimo Poljaci zvanično uručili nemačkoj vladi nalog za odštetu 1.300 milijardi dolara iz Drugog svjetskog rata. Ona je juče došla u Kijev da podrži ne znam šta. I imate sada, to je jedan taj ženski korpus političara koji je uzao stvar u svoje ruke. Imate jednu Ursulu von der Leyen koju čekaju sada suđenje 11. u principu taj disciplinski pritvor zbog onih vakcina što je naručila. Dakle, to je unutar Evropske komisije. Ona je žena naručila 1.800.000.000 vakcina u razmeni SMS-ova sa direktorom Pfizera Burlam, i sada ta prepiska njihova SMS je nestala iz njenog telefona. Mislim, sve se čuva sada u oblaku, samo je duo neki vetar između tog oblaka i njenog telefona. Tako da menjaju se stvari strašnom brzinom. Neki novi političari sada odjednom postaju mainstream u Evropskoj uniji. Konkretno, vi imate sada poziciju recimo velike Severne Makedonije, pa velike Crne Gore, pa velike Bugarske. To su zemlje koje su podržale ulazak Ukrajine u NATO pakt. 9 zemalja. Znači Bugarska, Rumunija, Makedonija, Crna Gora, Albanija, Ukrajina, Poljska, ove 3 Baltičke. Svi gledate, kakva je ova Evropa? To je Evropa budućnosti, znate. A ova Nemačka Evropa koja je napadnuta, niko nije aktivirao tačku 5 povelje NATO pakta. Evropa, Nemačka koja je napadnuta, Francuska koja je napadnuta, napadnuta je Holandija, i pošto i ona je suvlasnik tog gasovoda, oni su odjednom
danas čitam u medijima da zapadni mediji krive Nemce za sve ovo, zato što su oni su doveli do ovog kolapsa energetskog Europe, zato što su se oni setili da 2011. odnosno 2021. naprave taj gasovod i na taj način upropasti cijelu Europu. Apsolutno neverovatno. Neverovatno, ali ono što nam je ostalo onako kada se rezimira u regionu, to je da su etnički čista Slovenija i etnički čista Hrvatska ušla u tu Evropsku uniju. E sada, da li je nama ovako etnički nečistima mesto s nama? Sa nama je i pukovnik Šljivančanin. Dobar dan i dobrodošli. I hvala vam što učestvujete u ovoj emisiji. Šta je najgora posljedica? 5. oktober je bio dramatičan i to je zaista jedan događaj posle koga je krenuo niz od kog može da pukne srce i sa našim generalima i sa svim što se dešavalo. Najgori trenutak je kada vidite da je jedan deo zemlje, neću reći manji ili veći, zato da mi sve što imamo rasturimo, da rasturimo laboratorije, da rasturimo vojsku, da pohapsimo generale. Kako je moguće oprostiti taj 5. oktobar? A da isti taj sud i dalje ne vidimo nikoga sa druge strane. I čak ljudi koji su učestvovali u 5. oktobarskim promjenama sada kažu sram nas bilo, evo sada vidimo, da tamo nema Hrvata, da tamo nema muslimana, da tamo nema nikoga osim naših. Pa vidite, ja stvarno hvala vam što ste me pozvali u emisiju i slušao sam sad i Vujketa i ovo što ste vi rekli, sve ste super rekli. Ja to gledam još od 90. godina kada su počeli da rasture Jugoslaviju, kakav je cilj bio mnogih nacista i fašista koji su ostali poslije Drugog svjetskog rata, se nastavi to da se po šavima, po etničkim pitanjima podele zemlje koje su oni smatrali da treba da podela, to je najviše bilo prema Jugoslaviji, prema Sovjetskom savezu, pošto su one učesnice Drugog svjetskog rata na strani onih koji su se borili za slobodu i koji su se borili za pravdu. I onda su sve to znali da će lako stvariti, ali je najvažnije bilo kako i šta uraditi sa Srbima i Srbijom, pošto je to jedna slobodarska i stara država. I glavni je cilj bio, pa i tog 5. oktobra, koji je jedan, evo, ja se s vama slažem i pridružujem s tome da je to jedan zaista sraman čin koji se desio u našoj zemlji. Bilo im je da se što prije zavadi srpski narod i da dođe do velikog krvoprolića kako bi oni lakše ostvarili svoje ciljeve, a to teže i dan danas. Nije to prestala nikako ta težnja sa to što guraju i što rade. Mi smo, evo, rekao je prije i Vujke, evropska zemlja, ne znam ja zašto mi toliko to pričam, ali setite se samo da sad ja ne pominjem, ne možemo mi nikud iz Evrope, gdje smo mi? I zaslužili smo mnogo prije mnogih zemalja da uđemo i u Evropsku uniju i svojom demokratijom i slobodarstvom i svem onome što smo doprinili Evropi i svijetu i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu i žrtve koje smo do sada davali. Međutim, oni stalno izmišljaju neke nove zahteve i stalno nam šalju i ali pitaću vas, kasnije ćemo pošalju tako da smo mi, da smo mi tu zaista ljudi koje žele, ne daju, žele po svaku cijenu da razbiju to naše sadašnje neko jedinstvo koje pokušamo da stvorimo, da kažemo da mi nikoga ne želimo da ugnjetamo i ne treba mi nikome da se pravdamo. Mi treba da radimo svoje i da imamo svoje ciljeve i da se borimo za svoj narod. Mi ne želimo agresiju nikoga, ne želimo nikome da mislimo dobro, a da li će neko nas napasti, to je njegova stvar izbora, ali mi treba da se spremamo i da se uspešno odbranimo od svakoga toga ko nas napadne, pa neka nam služi za primjer neko jedinstvo koje je koliko toliko vladalo 99. godine kada smo doživjeli agresiju NATO pakta. Ne kažem ja da smo mi mogli da pobedimo takvu jednu veliku supermoćnu silu, ali je narod pokazao jedno ogromno jedinstvo. E tako je ta omladina trebala pokaži 5. oktobra da izađe na mostove, na reke, da pokaže solidarnost, da se bori za Srbiju, a ne da ruši svoju skupštinu, da pali slike, ne dozvoli da se dovode ljudi iz inostranstva koji su tamo školovani i da dolaze na vlast i da onda nastaje da ruše svim silama zemlju. Nisam sigurna šta smo naučili. Ali ajde da vidimo, pošto mnogo toga, stvarno se mnogo toga promenilo, nisam sigurna da smo mi loše prošli time što nismo primljeni u Evropsku uniju. Vesna Pešić je sa nama, izdavač. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ocenjujete ovu sadašnju Evropu i da li treba ići ka njima?
Pa vidite ovako, po mom mišljenju, da bi se sagledala današnja Evropa, potrebno je znati etnogenezu stvaranja uopšte Evrope. Od, da kažemo, od krstaških ratova pa do dana današnjeg. A kad pođete od krstaških ratova, preko svih mogućih drugih kolonijalnih ratova, pljačkaških pohoda, ubitačnih agresija na druge zemlje koje je Evropska Evropa sprovodila tokom prošlih vremena, da tako kažemo, mi onda moramo da postavimo još jedno pitanje koje smatram da nije tako nevažno kao materijalno pitanje. Ako govorimo samo o materijalnim savezima, savezima za saradnju ekonomsku i tako dalje, to je jedna stvar. Ali ovde je po meni u pitanju i etičko pitanje, znate. Ne možete vi sklapati saveze tek tako sa nekim koji je svoje bogatstvo, svoju moć i svoj status stekao na izrabljivanju drugih. Jer vi kada danas pogledate najnaprednije zemlje Evropske unije, kao što su Nemačka, Francuska, Italija i druge Španija, recimo, pa i zašto ne Veliku Britaniju, mada ona nije u Evropskoj uniji, vi ćete videti u njenoj istoriografiji jedno ogromno razdoblje pljački, porobljavanja tuđih teritorija, otimačine i tako dalje. Znači, ja postavljam jedno moralno pitanje svima nama. Da li je u redu da mi koji smo takođe bili velika žrtva Evrope u sastavu sa NATO, kada su nas 99. godine bombardovali i zasuli ovde osiromašenim uranijumom, čije posledice ćemo milionima godina unapred osjećati. Dakle, da li je potrebno da mi sa tog moralnog aspekta uđemo u jedan savez koji od nas, kao što smo videli, kao što su ljudi pre mene malo pre rekli, iz godine u godinu samo očekuje izvesne ustupke, izvesna davanja. Zbog čega? Dakle, to je jedno veoma moralno pitanje. Jer smatram da civilizacija ne može ostati na nivou ukoliko je samo materijalno pitanje u opticaju. Dakle, mi možemo da se udružimo i da radimo neki posao i da sarađujemo i da trgujemo i da izvozimo, uvozimo i tako dalje. Ali gde je tu osnova etičkog stava koja od nas zapravo čini narod, čini državu i konačno čini dostojnu civilizaciju? Dakle, to je za mene jedno moralno pitanje. Ako mene lično pitate, ja u Evropsku uniju ni pod razno, budući da je Evropska unija u posljednjoj ovoj dekadi, a pogotovo od početka rata u Ukrajini, pokazala da nema suverenost, pokazala da je jedna produžena ruka NATO-a i konačno zaokružila jednu fenomenalnu sliku o sebi kakvu je imala od, eto, pomenutih krstaških ratova pa do dana današnjeg. Sa nama je novinar John Bosnić. Dobar dan i dobrodošli. Ljudi ne shvataju, ne govorimo o našim ljudima, govorimo uopšteno. Kada govore o najvećim, ne silama, kada govore o najvećim zemljama, ne shvataju da to i nema mnogo veze sa Evropom. Da je to Rusija, pa ne znam, posle Rusije, ako neko može da me ispravi, ako pogrešim, je Kanada, pa posle Kanade je Kina, pa tek posle Kine je Amerika i tako dalje. Dakle, ako već govorimo o nekoj veličini i na čijoj strani treba da budemo, mnogo ćemo se načekati dok dođemo do Evropske unije. Jel možete da nam objasnite gde se sad nalaze prijatelji među silama? Pa, prvi stvar, činjenice da Evropa je podeljena u takva velika broj država je posljednice od bivše ere od kraljevine, kad su svi braće od jedna familija podelili Evropu između sebe. Svi su bili bratanac ili brat ili sestra od sve države u Evropi. Srbije je bila jedna koji nije pripadala na ta familija koju vodio se Evropa. To znači naša istorija nezavisnost ne počne u ovaj period, nego pre 200 godine kad smo mi osnovili pod Karađorđe naša nezavisna država.
To je prvi stvar. Znači da iako izgleda Evropa kao različita država, oni ima tradicije da radi zajedno pod jedna veoma mala biološki elita koji dan danas i vodi veće države u Evropi. Do dan danas i dalje imaju kraljevi u Severne Evropa, u Engleskoj, u Španiji i dalje su isti familije, isti krv koji su nas doveli do Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat i ratove u prethodne veka. To je prvo. A kad pričamo od 5. oktober, ja bih rekao da 5. oktober je najvažan datum u savremene istorije naš narod. Zato što to je početak oduzeta i okupiranja naša zemlje pod jedan zavere koji je počeo u Washington u CIA. I oni su našli svoj saradnici ovde između nama. Bili su dosta naivne ljudi, svi koji ja znam od tog period su menjali mišljenje, iako su bili za 5. oktober na tog vremena, zato što su malo pa malo naučili kako su bili korišćeni od strane Amerikanci, Englezi i naše druge neprijatelje. Ja bih rekao da lično je i za mene čudno da ja pričamo o toga, zato što nisam ni ja ovdje rođen. Ja sam rođen na progonstvo u drugom kontinentu. Nisam ni jedan reč srpski znao na tom vremenu, a ja sam unuk od komandant Kraljevska garda. Ja sam sin od jedan od osnivača Demokratska stranka. I ja sam najdužnije izabirana studentski vođa u istoriji Severna Amerika na program Demokratija. A ja podržavam Milošević. Zato što na tom datum samo i jedini čovjek koji je javno branio naše nezavisnost je bio isti čovjek koji je doveo multipartijski Demokratija u ovo državi. A taj čovjek koji nije poznat za svoj branstvo naš narod, ako nije poznat o činjenice da je on doveo multipartijski Demokratiju ovo država ponovo posle diktatura Tita, taj čovjek je ubijen u Hag da ne bi mogli dovediti do odluka suda. Zato što ja kao novinar znam da nisu svi sudije za da je on kriv. Ako on nije bio suđen, ako on bio izlazio iz Haga, živa, sve što su oni uradili ovde bi bilo poništen. Sva optužbe protiv i njega i svi drugi ko su ga podržavali i od desne strane, kao sam ja bio, bi vratili na vlast ovde. I to je zašto je ubijen i to je zašto smo mi stigli do kada imamo debata između obične Srbe i Srbije iz dijaspore i veoma dobro poznata lobista od strane NATO. Ovo je moj drug na strane. To je vaš drug na strane NATO. Čedomir Stojković sa nama, advokat, dobar dan i poštovani. Dobar dan. Zašto misle da ste vi na strani NATO? Jeste vi stvarno došli ovdje da propagirate tu organizaciju? NATO, naravno. Aha. Evo nekakav gospodin ovaj on. Evo ja vas pitam. Pa ovako, dakle, ja sam jedini u ovom studiju, koliko primećujem, koji je ovdje da brani interese građana Srbije i ove zemlje, koja je višestruko uništena zločinačkom politikom Slobodana Miloševića 90. godina. Samo izvinjam se, nemojte vi da govorite ime tuđe, vi niste došli da branite niče i ja branim se građana ekonomski. Srbije. Ne može tako da se... Ja naravno da može, gospodine Šljivak. Pa ne može, mojte napadati, mojte vrijeđati.
Ja branim građane interesa Srbije. Ja sam dao svoj život. Gde ste vi bili? Hoćete da vam govorim, hoćete da vam kažem kako ste branili interese. Nemojte da govorite, govorite u svoje ime. Ja vas nisam pominjao. Gospodine Slivančarinu, vas nemojte da pominjete moje ime, ja vas molim. Ja vas nisam pominjao. Prema tome, smirite strasti tu. Smirit ćemo strasti. I pokušajte da date sagovorniku šansu da govori. Ako to do sada niste naučili u vašoj karijeri, krajnje je vreme da naučite. Ja prvi put vidim, ali nemojte da napadate. Zločinac Milošević, koji je devastirao ovu zemlju, uništio, unakazio građane Srbije, sveo plate građana ove zemlje na manje od 10 maraka, imao rekordnu hiperinflaciju, podržavao razne zločine koji su ovde viđeni, podržavao mafiju koja je raširila svoje pipke 90. godina i vršila strašna ubistva i tiraniju nad građanima Srbije, otimajući i metak građana Srbije, je srušen herojskom revolucijom građana ove zemlje koji su izašli ispred Skupštine i rekli sledeće: ti Miloševiću, ti zločince, ti zločinče, ovo je naša Skupština i ovo je naša zemlja. I mi ćemo se boriti da ovu zemlju vratimo u naše ruke. Što su građani učinili onog časa kada je zločinac Milošević pokrao izbore u ovoj zemlji? Mi smo danas, nažalost, svedoci 22 godine kasnije da se umesto interesa građana moje zemlje i da se umesto interesa moje republike na različitim medijima, na različitim gostovanjima promovišu interesi sad drugog zločinca, Vladimira Putina. Promovišu se interesi Ruske Federacije namesto interesa Republike Srbije. Gde ste bili 5. oktobra 2000? U tom trenutku, samo polako, radi ostvarenja tog cilja, ljudi koji su finansirani od režima Vladimira Putina, između ostalog gospodin Bosnić, je u stanju, pazite. Ako sam financiran, pazite sad ovo. Bar pjeskavice mi kupiš. Pazite sad ovo. Taj novac ko ne postoji. Pazite sad ovo. Pazite sad ovo. U tom naporu da se Srbija otme od svoje porodice evropskih naroda, su u stanju da kažu najgnusnije laži o srpskoj istoriji. Pa, na primjer, da kažu, kao što je gospodin Bosnić rekao, da srpski dvor nije ni imao nikakve veze sa ovim dvorovima koje je gospodin Bosnić pomenuo. Ne znajući i zanemarujući sa polako... Ajmo sad da ostavimo. Nemojte mi zameriti da ostanemo na... Ne, ne, ovo moramo da znamo. Zanemarujući da je ova zemlja najbolje napredovala kada je bila povezana upravo sa prestonicama Evrope, pa je tako kralj Aleksandar Karađorđević bio u braku sa princezom Marijom, koja je, pazite sad, bila ćerka vojvode od Edinburga, koji je bio drugi sin kraljice Viktorije. I sada neko želi ovde da izbriše jednu lepu evropsku istoriju ovog naroda i da zaboravi da je se ovaj narod od Osmanlija, od azijskih Turaka, oslobađao upravo u savezu sa evropskim ljudima, u savezu sa evropskim prestonicama, u savezu sa evropskim državama i upravo u savezu sa tim monarhijama koje se sada žele ovdje prikazati kao zle. Molim? Gde ste bili 5. grada? Koliko ste imali godina tada? 17. Jeste imali tada predstavu, osim toga da je u kući neka mala plata i tako dalje, jeste imali ovu predstavu o tome šta se dešava u svetu? Apsolutno. Jeste imali predstavu? Ili imate danas, recimo, predstavu ako vam treba toksikološki nalaz i odete na neki od najvećih kliničkih centara u Srbiji ili vam zatreba institut neki važan, poput Torlaka, sve ovo što smo prošli ovih godina, i kada pitate, a gde je to? Vi ste imali samo 17 godina. Ali kada pitate gde je to, oni će reći, pa to je 5. oktobra moralo da se ugasi, zato što ko je to? Molim? Ko je to? Ko je to? Šta ko je to? Ne razumijem, gde je to? Torlak. Gde su instituti? Gde je Torlak? Gde su laboratorije? Gde je vojska? Gde je oružje? Ajte, molim vas. Evo sad ću da vam objasnim. Dakle, jedan ceo period ste preskočili posle 5. Odlično, sjajno, sjajno, to su prava pitanja. Yes. Jer ta pitanja pokazuju koliko su rukovodstva ove zemlje
izdala sopstveni narod. Veoma su izdala. Jednako kao što je izdao Slobodan Milošević. Građani dakle, oni su izdali i Miloševića i narod. Ista ekipa koja je izdala narod je izdala i Miloševića. Malo... Građani ove zemlje su imali vrlo malo prilike, nažalost, da budu vođeni od pravog rukovodstva. Kao što su imali, na primjer, suprotno od toga... Čekajte, priliku, neko polako, ih je vodio da smene Milošević. Polako. Kao što, na primjer, sad ću vam sve objasniti. Kao što, na primjer, su imali sreću Slovenci, Česi, Slovaci, Poljaci, Letonci, Litvanci i tako dalje. Sve te zemlje danas imaju i svoje institute, i svoje vojske, i svoju policiju, zdravstvo u savršenom, blistavom stanju, plate lekara na izuzetno visokom nivou. I pazite sada, za razliku od Srbije, koja je potpala pod ruski uticaj, jedna porodica u Srbiji ima velike muke da odgaji sopstvenu decu. Eto, takvu smo mi državu napravili. Zašto? Kakve su? Finansijske probleme imaju. Imam. Niske plate, lošu potrošačku korpu. I to je isto. Dok, na primer, građanin... Četiri stvari su mi stalo u taj palac. Polako. Dok, na primer, građanin Slovenije te probleme nema. Oni su etnički čisti. Molim? Oni su etnički čisti članovi Evropske unije. Šta sad znači to što ste vi izjavili? To znači da od 5. oktobra etnički čista Slovenija, etnički čista Hrvatska. Kako mislite etnički čista? Etnički, to su države etnički čiste. Pa vi sad... Jeste imali sada popis u Hrvatskoj? Gospođo, dakle, vi ste sada izneli strahovitu neistinu. Jeste imali popis u Hrvatskoj? I potpuno ste zanemarili stvarno stanje, dakle, očito da vaše... To je njihovo stvar, to je njihov popis, nije moj. Prvo ste rekli neistinu. Hrvati lažu o sopstvenom popisu. Ja pričam o Slovencima, gospođo. Pa ista stvar, Slovenija je etnički čista. Gospođo, hoćete sad kao papagaj da to ponavljate ili ćete da dopustite drugoj strani da vas demantuje? Evo sad ću odmah da vas demantuje. Više mi se sviđa ovo kao papagaj, ali ajde pustite. Dobro, možete vi da budete papagaj, to je vaš izbor. Nije nikakav problem. Međutim, i papagaji vrlo lako mogu da primete desetine hiljada građana Srbije koji odlaze na privremeni rad baš u tu Sloveniju, jer odatle platom koju tamo zarade u toj članici Evropske unije i u toj članici NATO pakta prehrane decu u Srbiji. Prema tome, kroz ovu politiku odbacivanja evropskih vrednosti i približavanja vrednostima Belorusije i Rusije, dovedeni su građani Srbije do prosjačkog štapa i sama budućnost naših potomaka je veoma ugrožena. Ja sada samo i ovo da razjasnimo radi prostog primećivanja. Vi imate potrebu da prekidate mene u izlaganju. Vi nemate potrebu da prekidate u izlaganju vaše sagovornike koji govore, dakle, koji govore protiv, po mojoj oceni, protiv interesa ove zemlje. Prema tome, ako ćete vi da budete savestan novinar, vi nećete prekidati mene samo zato što ja imam mišljenje koje je suprotno od vašeg. Sad ste u 12. minuta. Pritom je moje mišljenje istinito, a vaše nije. Gledajte, vi ste, ajmo ovako da se ne bi prekidala i tako dalje, ja sam postavila pitanje koje ne može, odgovor ne može da se izrazi u dinarima, dolarima, evrima, lipama, kunama. Dobro. Ja sam vas zamolila za evropske vrednosti o kojima je Vesna govorila na svoj, u stvari svako je ovde govorio na svoj način. Pitala sam o vrednostima koji ne mogu da se izraze u parama i šta je to što kod nas ne valja. Vi ste rekli da ne valja standard, da ne valja plata, da ne valja potrošačka korpa. Znate šta još i ja znam sinu ime na prste dve ruke da nabrojim za dolar ili za evro. Prvo pitanje, čovjek bi pomislio 5. oktober pre 22 godine u stvari nije tako daleko. Nije uopšte daleko zato što se onaj koji je bio na bilo kojoj strani prisutan pa makar pratio intenzivno vesti se vrlo dobro seća. I čovjek bi pomislio da je ove 22 godine jasno kao dan ko je ko. Međutim, to nije tako. Pogledajte, ja ne znam odakle izlačite to da se, da ne zna se ko je ko narodu, se zna, pa ne bi ovo raspoloženje prema Evropskoj uniji, prema NATO paktu i prema svemu ovom što nas okružuje danas bilo takvo kako je, da u međuvremenu nismo ustanovili ko je ko. Tako da je, kažem, definitivno, 5. oktober, dobro što se dogodilo, između ostalog, jer smo na ubrzanom kursu razumeli šta je Evropska unija, šta je NATO pakt,
koje su njegove namere. Evo, i danas gledamo ovaj, da to je generator rata, nažalost, ovaj, da je to jedna mašina zla koja ratuje u Ukrajini. Ono što se ne vidi, ratuje, nažalost, ratuje iz istog centra moći, iz baze Ramštajn u Africi, Somalija. Somalija, Eritreja, Etiopija, Somalija ima 110 milijuna stanovnika, druga je po veličini zemlje Europe. Ako mislite, razmislite samo, imaju desetine hiljade, stotine hiljade protiv, zamislite samo šta će se dogoditi za mjesec, dva, tri dana kada talac izbjeglica od Iberijskog ostrava preko Libije, ponovo krenu kada je Europi. Dakle, iz istog centra Ramštajn, Afrička komanda za Afriku se nalazi u Ramštajn, na istom mjestu, dakle, se vodi rat sa Ukrajinom, dakle, o to je ono, kažem, dobro je da se dogodio 5. oktober i ja mislim da se više nijedan 5. oktober ne može i neće ponoviti. Ali to vidimo i u principu i na izborima da su pro NATO stranke i pro NATO lideri dobijaju. Da li ima neko ko ima hrabrosti u ovoj zemlji da kaže da je pro NATO? Pa vrlo malo ljudi, vrlo malo ljudi se danas određuje na taj način. Vrlo malo ljudi, da. Ili sve manje? Pa ja znam vrlo malo ljudi, a sad ili sve manje, možemo kako hoćete, da. Mislim da je sve manje, zato što ima ljudi koji su i promenili stav. Evo i vas ću da pitam. Dakle, vama je možda jasnije nego bilo kom drugom ko je ko. I činjenica da su mnogi promenili stranu, ne znam da li je to dobro, da li ih treba zbog toga kritikovati ili shvatiti da je neko nešto naučio, gledali smo svojim očima da mi posle tog 5. oktobra i šta su nam doneli, ti sa zapada, mi znamo kako su ljudi ulazili u kliničke centre i na VMA u ovim emisijama su svedočili i vaši saborci, da su rekli za šta je ova laboratorija za toksikologiju, to gasi. Kako da gasi? Gasi. To vam ne treba. I određivali šta nam treba, šta nam ne treba, šta je ovo vojska i to gasi. I tako dalje. I da se mi tek sada negde čupamo i oporavljamo od toga. I dalje postoje pojedinci koji žele tome da se vrate. Vrlo otvoreno gledaju vas u oči i žele tome da se vrate. Pa vidite, treba da bismo mi došli do 5. oktobra, desilo se mnogo toga što je bilo ružno. Desilo se da su nam uništili jednu demokratsku, slobodarsku i razvijenu državu kakva je bila Jugoslavija. Bez obzira kako će neko pričati o Jugoslaviji, gdje smo svi, sad ćete letovali od odavde, donde i tako redno. Zato što su imali satelite koji su to pomogli im da to urade, jer oni koji su hteli nacisti posle Drugog svjetskog rata nisu se smirili, nego su, prije sam to naglasio, nastavili dalje svoj pohod, kako će da ostvaruju svoje cilje. Bila su nekada dva moćna bloka, NATO i Varšavski ugovor, kada su male zemlje, ne male po svojoj, male po svom tom fizičkom obimu i broju stanovnika, ali velike po slobodarstvu, kakva je Srbija, velike po svem onome što je pravo i što je dostojanstveno, oni su htjeli po svaku cijenu da porobe te zemlje, da taj samo jedan vlada sa TMC-em. I onda se desio taj sraman čin, a šta se desio, kakav je bio i 5. oktobar. I ja mislim da nije tu naša ta omladina i naši mladi ljudi i svi ti koji su izašli na ulice 5. oktobra, oni mnogi su izašli nesvesno. Mnogi nisu ni znali šta rade, da vam kažem najiskrenije. Nego to tako, povuče ga masa, idu, a prije toga su bile velike sankcije našoj zemlji. Kad ja se sećam, kad sam kao komandant, evo sada kažem u Podgorici, prije podne dođe onaj blagajnik jednom mjesečom da isplaćuje plate i ja izađem negdje oko 10 sati da vidim šta se radi, hoću da obiđem jedinice, a jedan zastavnik, ja to moram da ispričam, pa kaže, komandante, što niste vi isto kod hotela Crna Gora? Što? Pa kaže, danas imate 5 evra, popodne ćete već imati 2 evra. Znači, svi su kad su dobili otišli da menjaju i šta znam. Tako je jednostavno stanje bilo. Mi smo radili sve što smo mogli da učinimo da nam bude bolje, ali su sa glavnim ciljem da zavade naš narod radili to. Što se tiče Slovenije, Slovenija je bila povlašćena republika i u tadašnjoj Jugoslaviji. Sve se kod njih proizvodilo, sve smo radili. Samo koliko su radili za vojnu industriju, koliko su primali bolje. Ja znam kad su naši oficiri živjeli u Sloveniji, oni su mene govorili, pa mi bolje živimo tamo 100 puta nego bilo gdje da smo u drugoj zemlji. Svi su imali bolje stanove, svi su imali... To je već bila, kako da kažem, počelo se razvaja posebno posle 80. godine i po standardu i po životu i po svemu. A onda kad su pokušali ti naši neki političari i ostali
da nađu neko rješenje da se mi među sebe kao jedan narod koji smo vekovima živjeli zajedno, da smo dosta žrtava pretrpjeli u Drugom i Prvom svjetskom ratu, da se ne ubijamo. I dogodio se jedan sastanak u Ohridu gdje su došli predstavnici svih republika i došli su i predstavnici JNA. I znate šta? Jedino za sto u salu u kojoj je bilo, ja ovdje ne lažem, ja samo pričam istinite događaje, ne udvaram se nikome, ne udvaram se ni svom narodu, jer moj narod je pošten, dostojanstven i lepo i cenjen, i ja gdje god iđem u ulicu, mene moj narod poštuje. Znači, samo su delegacija JNA siđela celo vrijeme za stolovima i siđela je, dolazila je Srbija i Crna Gora, drugi nisu htjeli duđu. Ja se jednom uveče više mi se do sadu otišao i da vidim šta radi slovenska ta delegacija. Evo, baš da kajem to da ispričam. Oni piju rujno vino, svi su iznapijali, igraju karte i nikome ne pada na pamet da dođe. Ja sam izgasio svetlo i pretrpio sam kritiku. I sad pitaju me što to radite, gospodine Šivančin. Druže Šivančin, tada je bilo. Pa rekao, evo, da vide i gospoda kako je mojim vojnicima u kasarnama u Sloveniji, kad im je sad izgašeno mesecima svetlo, kad im je zavrnuta voda, pa da vidi može li gospoda malo 5 minuta da bude bez svetla i bez vode. A neće da dođu da sednemo, da porazgovaramo kao da vidimo šta da činimo. Šta je to, ubili su 43 igra gruta. Kako da se razmatramo? A ubijali su decu, ovo da ja se ne pomenjam, sad neću da pomenjam te žrtve. Znači, ubijali su decu koja su došli tek na služenje vojnog roka. I želeli su sve da rasture koliko je moguće. Srpski narod, željam svojih slobodarstva. Ja ne želim da pričam o ljudima i političarima kojih nema i ko je zašta kriv. Istorija će pokazati, istoričari i ljudi analizirati šta je bilo. Bilo je teško. Ali Srbija je i tada našla svoje mesto i rešila da ide napred. Nažalost, imali su zakoni, imali su propis, imali su sve. Mogli smo da ne rušimo svoju skupštinu 5. oktobra, mogli smo da ne palimo, mogli smo da ne otimamo, da uzimamo, mogli smo da razbijamo izloge, mogli smo mnogo toga lepšega i da se zakonski dođe do nekakvog demokratskog rješenja i da se mogli smo da ne izazovemo sukobe na ulicama, mogli smo da ne izazovemo nekoga čovjeka koji bi pogrešno, koji bi pogrešno upotrebio vojsku i policiju i uradio neka nedjela koja bi bila nepotrebna. To je Milošević izazvao. Mogli smo mnogo toga što je bilo ružno, ali nismo. I poslije toga došli su, znači, eto, ti ljudi koji su rekli da su demokratski. Šta su radili naše Srbije? To vas pitam. Ništa. Razbili su i uništili sve što smo imali. I firme. Ako vam ja sad ispričam da ministar iz vlade... Imamo mi mapu fabrika u Srbiji iz tog perioda pre i posle. Ja vodim recimo unuku na tenis i prelazi direktor koji je bio direktor INTEA. Radi kao portir. I kaže, gospodine, vama da kažem, ja sam bio direktor INTEA. Mi danas kupujemo traktore te i te. Došao je ministar i rekao mi ime ministar te vlade koji je odnio 2 mašine iz fabrike Oto i uništio čitavu fabriku. Posle toga ne može da radi. Ovo su fabrike u bivšoj Jugoslaviji, može svako da prepozna granice Srbije. Da su uništi i vojska i da nemamo ništa nikad da se branimo, da stanemo na svoje mesto. I onda ja ne znam, možda neko kaže da je to neki revolucionarni čin, neke obojene neke revolucije koji su propašćavali našu otadžbinu, to su moja mišljenja, koji su gurali nas tamo gdje ne treba, koji su nas gurali u razna krpolića i da oslabimo što manje i da nas onda izazivaju svi da mogu da se na nas istresaju i da nam prave i dalje razne probleme. Evo, vi ste vrlo jasno rekli, ovakva je Evropa, kakva je sada, nama tamo nema šta da tražimo. Eto, tako. E, sada kao nekoga koji je trenutni lider u Evropi, uzet ćemo Nemačku kao primjer, kakva je to, da li treba sa njima sarađivati, da li treba povlađivati, veliki su pritisci, sve su jači za uvođenje sankcije Rusiji. Pa vas molim, dakle, opet da se to ne tiče dinara, dolara, kune, evra, čega god, lire, nebitno. Pitam vas, da li treba izlaziti u susret takvim pritiscima? Ne treba izlaziti u susret nikakvim pritiscima. Koji su pritisci? Dakle, vrlo je jasno i glasno situacija. Ako vas neko primorava, ako vas pritom ucenjuje da nešto uradite, da nečemu pristupite, dakle, radi se o jednoj vrsti ucenjivanja.
zašto bi bilo koja zemlja, ukoliko je suverena, ukoliko drži do svog suvereniteta, ukoliko ima tu jednu moralnu vertikalu kojoj teži, zbog čega bi jedna, a ja takvom zemljom smatram našu zemlju, dakle, zbog čega bi naša država pokazala jedno izvesno podaništvo, ulizištvo ili bilo šta drugo onoj strani koja je oduvek, tako reći, bila naš neprijatelj. Kako i ljude, evo, samo ću objasniti ovako, pošto ste poveli ovu diskusiju zbog toga, pitajući se da li ima još uvek veliki broj ljudi među nama Srbima koji su za otvorenu saradnju sa NATO-om, za osudu Rusije, za ovo i ono. Ja takve ljude duboko sažaljevam. A znate zašto? Sažaljevam ih iz jednog osnovnog razloga. To su ljudi koji nemaju identitet. A identitet je osnovna stvar svakog čoveka. A gledano šire, identitet jednog naroda, to je ono kako se taj narod pokazao i pokazuje u široj zajednici, u svetskoj zajednici. Evo, vi ovde najviše putujete, najviše pišete, najviše poznajete, najviše čitate o tim drugim narodima koji imaju identitet. Dajte nam nekoga za primer. Ja ne kažem da smo mi loš primer. Ovog puta zaista se slažem da mi taj identitet imamo i da zato nema ni sankcija protiv Rusije, i tu smo i naučili, možda nam je trebao 5. oktober da bi naučili, da bi videli u stvari ko je ko. Vidite, daću vam primjer svakako. Upravo sam došla sada iz jedne države, jednog naroda koji ima svoj identitet. Ali hoću još da se zadržim na predstavnicima, dakle, jedne grupacije, nažalost ih ima, dakle, tih ljudi koji i dalje otvoreno podržavaju beskompromisni ulazak u Evropsku uniju, beskompromisno prilaženje NATO paktu i tako dalje. Dakle, tu je došlo do jednog određenog velikog, rekla bih, poremećaja. Ne samo u psihologiji, ukoliko to ne rade za novac, ukoliko nisu plaćeni da tako govore, da tako postupaju, da tako nastupaju u javnosti. Dakle, radi se o ljudima kod kojih je doista došlo do jednog velikog poremećaja, a koji se zbio zbog toga što takvi ljudi ne znaju ništa o svojoj istinitoj istoriji. I onda oni, poučeni kreiranom i falsifikovanom istorijom koju su dobili zadatak da nauče, sole pamet nama drugima. Ja sam upravo došla iz jedne zemlje za koju apsolutno mogu da kažem da je zemlja koja traje, narod koji traje 7000 godina. To je Jermenija. To je narod veoma dugog trajanja, dakle, narod koji traje i dalje upravo iz tog razloga. Zato što poznaje, brani, štiti i stoji iza svoje istorije. To je narod koji apsolutno podržava sve svoje velikane, dakle, ljude koji su doprineli napretku civilizacije istog naroda i koji uprkos tome što je Jermenija, zemlja koja je pretrpala jedan od najužasnijih genocida tokom 20. veka, dakle, 2 miliona Jermena je pobijeno od strane Turske u Prvom svetskom ratu, nešto slično smo doživjeli i mi u Jasenovcu, pobijeno je preko 1 milion ljudi, jel tako, 1 milion Srba najviše, pa onda Jevreja, pa onda Roma i dece. Dakle, Jasenovac je jedini koncentracioni logor na svetu koji je imao logor za malu decu od bebećeg uzrasta pa sve do 16 godina. Kako mi možemo da zaboravimo takve stvari? Dakle, takve stvari se ne zaboravljaju. Kako je Poljska zaboravila? Ako vi to zaboravite... Kako je Francuska zaboravila? Ako vi to zaboravite, dragi gospodine, ako vi ne znate vašu istoriju, onda ste vi osakaćeni u vašem budućem životu. A mislite da Poljska ne zna svoju istoriju? Apsolutno. Da li je ovo debat? Ovo je Niko. Ja sam imao jedan dijalog s njim u studiju. Teo sam da ga tužim sudu, pošto me optužio da sam na Putinovoj plaći. Inače, Nikogović.
običan Nikogović, iza njega ne stoji ništa. Pažljivo slušajte ove ljude sada. Ako mogu, ja sam jedan, njih je pet. Četvr. Ako mogu, da. Ovo je nešto nevjerovatno. Ovo može samo u Srbiji ovako da uspeva, da dođe, da provocira, da vređa, pažljivo, da se ne obazira činjenica i da se postavlja još kao neka moralna uzvisina, neki parteron demokratije. Inače, čoveč je običan advokatić koga sam teo da tužim zbog Putina, a onda vidim da čovjek nema ništa i zdan gubio bi sam po sudovima, tako sa ovakvim likovima. Obratite pažnju. Kako si dovela čoveka sa ulicom ovdje? Koliko im smeta. Obratite pažnju koliko jedno mišljenje smeta ovoj gospodin. Evo ovako, da vam kažem. Obratite pažnju. Iz poštovanja, ja ću prvo dati Vesni. Prvo Vesni da završi, pa ćemo čuti. Obratite pažnju. Prošle nedelje. Znam da smo mi ovdje bar ti. Ajmo da čujemo pukovnika. Evo, molim vas, prošle nedelje. Bilo je... Ma daj, molim te, bre. Prošle nedelje. Pa ti si, bre, ti si niko. Ajmo da čujemo pukovnika. Ajmo da čujemo pukovnika. Evo, prošle nedelje je bilo obeležavanje žrtava u Janjicima i Banjičkog logora. Gde su pobijeni, kako kažu istoričari, ja nisam tada bio živ. Slušao sam od mojih predaka. Srbi, Jevreji i Romi. Preko 80.000 ubijeno. Ko ih ubio? Nacisti. Zašto su ih ubili? Nema odgovora. Ubili su i u Poljskoj isto. Pazite, nisu samo u Srbiji. Ja pričam, gospodine, sad u našoj zemlji. Mene ne interesuje Poljska, mene interesuje Srbija. Svuda su. Došao je okupator i pobio naše neizmjerne. Zašto su ih ubili? Kako je Poljacima izmjetalo? Kažu, zato što je neki... Vi Poljak, ja možem samo da čujem da ovdje. Imate, stvarno imate... Zato što je neki čovek otišao u pokret koji se zvao tada Partizanski. Njegovu svu porodicu hapsili, vodili u logor Banjicu. Znamo to, i ubijeli. Svi znamo tu istoriju. U selu, Novo selo, prvi put, moram naglasiti, Novo selo, za koji se izborio gospodin Žarki iz tog sela, prvi put je položilo vijenac na spomen, gdje je ubijeno iz njihovog... Novo sve to selo znamo. Je kod, Novo selo je kod Vrnjačke banje. Moram da ispričam to, da se zna. Pa ima to u istorijskim učbenicima, znači, otvorimo učbenike i pogledamo. Je, položili su prvi put vijenac na taj spomen. Moguće da vi prekidate bilo koga? Njemci su došli u Novo selo. Jer ja nisam došao ovdje na časove istorije koje su mi vrlo dobro poznati u osnovnoj školi. Gledaj, nacisti se, nacisti i studija se teraju uz obezbeđenje. Ja bih ti predložio obezbeđenje da on nacisti se odite napolje. Ali ima neki pravila. Evo, ajmo da uvedemo pravila. Oprostit ćete pukovniče i vi. Oprostit će i John, oprostit će i Vesna. Doveli su sve ljude, muškarci iz Novog sela, ništa nisu bili krivi i pobili ih u logoru na Banjici. I mi nećemo da dođemo, da obeležimo to i da vidimo. I da vidimo svoje žrtve. Što su Njemci bili ovde? Da nas ugnjetavaju. Nemam ja ništa protiv njih, ali moram cenimo slobodu i da pričamo o svojim žrtvama. Hvala vam, pukovniče. Evo, Vesna, ako mogu, molim vas da završite. Da. Evo, ja ću biti vrlo kratka. Reći ću za kraj samo jednu rečenicu. Dakle, ako je potrebno da pošto poto uđemo u Evropsku uniju, hajde da se dogovorimo ovako. Neka Evropska unija i NATO plate odštetu za bombardovanje 99. godine. Koji je to iznos? To su... jako visoki iznosi. Evo, Poljska je dobila. Poljska je od Nemačke uzela preključe. Ne, nije uzela, nego podnela je zvanično. Zatim, 1316 milijardi dolara u ponedeljak. Neka nam Evropska unija, neka nam NATO i sve članice NATO koje su bombardovale našu zemlju 99. godine plate odštetu. I drugo, neka nam se vrati naša nezakonito oduzeta teritorija Kosova i Metohija, pa možemo da pregovaramo. Evo, imamo dva uslova. Ako sam ja vas razumela, dakle, samo na osnovu Drugog svetskog rata, mi na osnovu poljskog zahteva imamo pravo na 1000, ja taj broj ne znam ni da izgovorim, 1016 milijardi dolara. 1300 milijardi. Ajde da uzmemo još 1300 za 99. 2600 milijardi mi imamo po toj Evropskoj uniji. Po poljskoj matematici, da. Po poljskoj matematici mi imamo pravo na 2600 milijardi dolara, po poljskoj matematici, mi imamo pravo odštete.
Eto. Pa dobro, nisu ti Eto, Poljaci. Zar to nije loš, zar to nije ovaj dobar predlog? Pa jes. Neka nam se Unija plati. Ne, treba, ne imaju da otvara još mnogo poglada. Čekaj, neka nam se plati odšteta i neka nam se vrati naša oteta teritorija. To je ovako za početak, ja mislim, sasvim dovoljno. A mi ćemo sami već izaći na kraj sa izrodima koji ovde remete naš, ne samo poredak stvari, nego remete čistu svest, remete razum, jer potpuno je neprirodno, gospodo drugovi, da mi veličamo nekoga ko nas je tukao, ko nas je ubijao, da mi veličamo ovde zločinačke organizacije. To je potpuno neprirodno. Ovde se radi o neprirodnom bludu, izvinite. Evo, pitaćemo i Johna, hvala Vesna, pitaćemo i Johna, od 2000. godine u Srbiji se rodilo nekih 25.000 nevladinih organizacija koje se tako formiraju iz evropske. Svako ima na svom stanu registrovanu neku Ženi, organizaciju. Čila radi vladina organizacija, gospođo. Da, ima ih 25.000. Da. Ali ti sada se zoveš Evo, razgovaram sa Bosnićem. Zove... Samo da ti... Evo, sa Bosnićem. Ti sada se zoveš John. 25.000. Ali ti sada se zoveš John. Ako ti odgovoriš na moje pitanje... Izvinite, ali razgovaram sa Bosnićem. Da li ja mogu da pričam u moje ime? Evo, John je shvatio je. Na moje ime da pričam. Dakle, 25.000 organizacija. 25.000. Neka ih je 2.000, recimo, pa od te 2.000 nekih je 20 smislenih, nekih je 200 smislenih, nekih je 1.000, ali 25.000, šta rade ti ljudi? Da li ti se sada zoveš John? Da li ti se sada zoveš John? Samo reci, ako ti si John, ja sam John, ajde da se upoznamo. Kako se zoveš, bre? Dobro. Da vas čujem. Dakle, ciljevi... Pa, ja mislim isto. Ja mislim isto o tebi. Svi, Džone, svi imamo tu opciju da osnovimo neku nevladinu organizaciju i da propagiramo... Gledaj, tako zvani nevladina organizacija... Da li hoćeš mešati? Ne, ali stvarno, ja vas molim, radi televizije... Ti hoćeš u moje ime da pričaš u mesto kad ja otvorim usta, ti hoćeš da pričaš. Samo nemojte kad drugi pričaju, ništa više. Dakle, samo nemojte kad... Nemoguće ostati, gospodin nije u redu, vi držite ruke ovako, a sad oni ljudi koje prekidate, oni nisu. Gospodina, vi ste gospodin. Evo, dobro, hvala vam, gospodine. Da... Kao gospodina, kao gospodina vas molim da se ponašate i da ne upadate drugima u reč. Hvala. Ajde da vidimo. Mi kažemo na engleskom the suit does not make the man. Nosite lepo odelo kako treba na tvoj posao, ali treba malo znači, da pri... Izvini, treba da priznaj pravila običajne debat, ima red. Ako hoćeš ovako roditelja dece obolelih od raka je nevladina organizacija. Pričaju, kao da si ti moderator, ti treba da apliciraš ovde da bude pozivan, da bude ovde moderator. Da rata je nevladina organizacija. Ovo u zapad se ne dešava. Imao bezređenje da izvede čoveka. Ovaj čovek dolazi ovde i daju nama lekcija. Sve što kaže je ništa. Sjajna irska poslovica. Daju nama lekciju kako se radi stvari u zapadu. Pozoveš od bezređenja, zahvali mu se do ređenja. Nemojte da napadate čoveka, meni je njega žao. Meni je njega žao. Nije meni žao. Ovo je najbolja ilustracija za srpski narod. Šta nas očekuje ako uđemo u EU i NATO. Zato što... E, bravo. Da li hoćeš odmah da me prekidaš? Ne prekide. Odmah, prvi fraza ti hoćeš da me prekidaš. Ako hoćeš tako, ja ću tebe prekidati u manjer da ti nikada nisi u životu zamislio. Džone, izvoli. Rekao je da neće. Rekao je da gospodin. Evo, sada, jedan po jedan. Ako pričamo o zapadne vrednosti i pravila, kad čovek krene da priče, daj čovek da priču. A posle toga pravi napad ako hoćeš. Ajde da krenemo od red stvari koje su se pojavili neočekivani u ovaj debat. Prvo, mi smo pričali iz usta advokat, slučajno, da neko je zločinac pre što je suđen. Pa ja sam rastao i naučio pravo u Kanadi gde nisi zločinac dokada si suđen
i do kada si završio sve žalba do Vrhovni sud i finalna odluka je donet. To znači, po definicija prava, a nisam ja advokat, ali po definicija prava, Milošević ne može biti zločinac, zato što nije ni suđen, a nije imao nikakav žalbe. To je prva definicija. Što predajem besplatno ovaj vaše srpski advokat, ako je to srpski advokat. Dalje, pričali smo o hiperinflacija. Hiperinflacija je proizvod sankcije protiv naš narod. Treći, pričamo o mafija. Rekao je neko ovde da mi smo bili u mafioška država. A jeste, ja sam ponosan da sam bio po zapadne vrednosti kriminalac zato što sam švercao, besplatno doveo sam infuzije za naše dece u Narodnog fronta, u bolnica, u moj kofer, u drugi sekcija kofer, da ne bi umrli 250 dece za koga sam doveo nelegalno kao mafijaosa ovde u našem bolnici. To znači, jesam ja po zapadne definicije mafioso. Ali 500.000 deca je u redu, to je rekla Medin Obrad za Irak. Dalje, kad pričamo o takozvani revolucija, to nije bio nikakav revolucija, to je bio bunjenje po CIA handbook koji je Gene Sharp napisao i prodao CIA da koristi za njihove revolucije u istočnoj Evropi. Zašto? Zato što su znali ako bi probali da pravi vojni napad za istočnu Evropu bi bilo nuklearni rat. Isti plan, isti handbook su koristili u Ukrajini, gde su nelegalno uradili bunjenje protiv demokratska izabirana predsjednik Janukovića. To znači, sadašnje stvari ko se dešava u ovaj svet su sve krenuli ovde. Mi smo bili prvi cilj zapadne napad, a mi smo preživjeli zato što smo, jesmo bili po takozvani demokratska stranka, mi smo bili od direktnom kontrolom pod američke ambasade. Ja to znam od ljudi ko su radili, Amerikanci. Slabo mi što znate. Da li hoćeš da me prekidaš? Hoću. Ajde. Samo stavi i mene da se zoveš John, nosi malo bolje kravata i bit ćeš mene. Slabo vi što znate. Ajde, da krenem. Dalje. To znači ja sam bio u sobi sa Zoran Šami, jedan od ova demokratska opozicija, bla, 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 kad su rekli koji je rezultat izbor u oktobar. I ja sam pitao prva pitanje. Ja sam tamo bio novinar i ja sam to snimio na video. Ako vi znate koliko su ukupne glasova za dva kandidata za predsjednik, možeš meni dati precizne šifre, zato što si dao precizna glavna šifra, daj mi precizna šifra koliko su glasali za Milošević u Zrenjanin, koliko su glasali za Milošević u Kraljevo i koliko su glasali za Milošević celo Kraljevo bilo protiv Miloševića. Izvini, ali pojavio moj duplikat. Evo, John Bosnić na drugi kravat, na drugi odelo. Ja sam tamo bio u sobi. A pitao sam tri specifične rezultata u mesto gde su imali biračka telo ko su glasali. Nijedna šifra nisu imali. Ako nisu... Dobio sam zlatna medalja za matematiku. Ako možeš da mi daješ glavna šifra, to znači sve šifre za ko si ti računarali da dobio glavne šifre treba da bude poznat. Nijedna šifra nije bila poznat zato što CIA nije dala nalog da pravi falš šifra za svaka biračka mesto. Samo jedini glavna šifra, a mi ćemo praviti revolucije. I to sam lični svedok od sve što se dešava na tom salu. Za Zoran Šami, on bi mogao to reci ako bi bio tu da to kaže. Dalje,
kad smo pričali od kraljica Marije, koji je jedan od moje rođaci po brak za kralja Aleksandar. Ona je, pa, izvini, a, evo, ajde, gledaj. Mi možemo praviti debat kad smo mi dva zajedno, kad nije talk show kao ovo. Talk show to su engleski reč gde daju ljudi da pričaju. Ti me prekidaš. Ako hoćeš da pričaš kad sam ja završio, ti ćeš meni dozvoliti da završiti bez reči. Znamo kako komunisti vole da budu slušali. Dalje, gledaj. Ako znamo ti bi tako ponašao u bilo koji sud na planetu, zaista, ti bi bio izbačen odmah iz sudije. Gospodine Stojkoviću, dakle, molim vas, nemojte da govorite sa gostima u glasi. Naučio vaše ime, nisam da si ti proizvod našom pravom, pravnom fakultetu. Jesi Marija, kako bi? Marija, da. Marija, gospođo Marija. Izvolite. Vidite ovako. Vi imate ovde u studiju jednog čovjeka koji se dere, urla, koji mati rukama. Imate mene koji kažem ali ja ti kopiraju. Koji kažem dve rečenice ili dve reči i vi opominjete mene. Nemojte se tako kompromitovati, Marija. Zašto ih prekidate? Nemojte se kompromitovati, svi vas gledaju. Televizija da dominira. To što vi navijate, to što vi navijate za ovu prorusku priču. To je vaše, nemojte tako očigledni biti. Violeta je gospođo Marija, dobra da prekidemo. To je standardna taktika. Ako bi me dozvolio da završiti, ti možeš pričati kako hoćeš, ali ne možeš da me prekidaš. Ne možeš da me prekidaš. Nije fazi smo. Fazi smo. To ti je glavna priča. Čoveku, pa naučene pesmice... On je činjen, gospodin Ušo, on je počeo da ovde sve nas napada. I sad smo se dogovorili... Ali Zorice, u svim tvojim emisijima bilo je normalno. Ovo je prvi put. Da budemo dobri. Nema problema. Ajde idemo dalje. Ja završim moj tur. Da li mogu da završim moj tur? Ajmo da ga čujem. Da li mogu da završim moj tur ovde? Dozvoljavam. Super. Hvala za dozvoljenje. Dobro, ajmo da čujemo. Ajmo da čujemo. Ali sad ćete da vidite, Stojković, sad ćete da vidite kako to izgleda kad vas niko ne prekida i imate 4 minuta ispunjena. Evo, probali smo. Ajmo 4 minuta, dogovorili smo se da svak kaže svoje. Evo. Ali on prekida pa ne može da se održi. On može, ako može da se kontroliše, mi možemo dalje. Ja ću samo ponoviti. Ako ne može da se kontroliše, zato što misliš da ima iza sebe NATO tenkovi, ne može da se prekida. Evo ovako, dakle, ja ću samo ponoviti u najavi gospodina Stojkovića, dakle, on zastupa drugu stranu i mi stvarno hoćemo da vidimo kako će to nama da bude ako uđemo u Evropsku uniju, kakav je naš deo te ekipe, uključujući Evropsku uniju i NATO. Izvolite, Stojkoviću, sad vas neće niko prekidati. On mene prekida. Molim te, znam. Dobit ćeš reći za kraljicu. Znam, dobit ćeš reći zbog reklama. Dobit ćeš reći za kraljicu, zapamtili smo, nastavit ćeš, hvala ti. Izvolite, Stojkoviću. Građani Srbije moraju da znaju dve stvari koje su presudne za njihove živote. Prva stvar je, sad ponovite ovaj prst za mnom, kad oponašate mene, idemo dalje. Prva stvar, ste spremni? U ovom studiju su gosti odebrani tako da vi slušate na 4 minuta proruske propagande, vi slušate 1 minut nekoga ko nije proruske propagande. Prema tome, vi u startu nemate šansu, građani, da čujete istinu i stvarno stanje niti vaše države, niti globalnih svetskih stvari. To je prva stvar. Druga stvar koju građani treba da znaju je sledeća. Pelene u Nemačkoj koštaju 8 eura, u Srbiji 2500 dinara. Jakna za dete u Srbiji košta 6000 dinara, u Sloveniji košta 30 eura. Plata prosečna u Srbiji je navodno 500 eura, a ljudi u babušnici bi plakali da im je toliko velika. Plata u Evropskoj uniji je 2000 eura. Vaša mimika je, gospođo Marija, sada vrlo tužna. Kada hoćete da impresionirate nekoga mimikom, ja mogu da vas izvežbam. Potrebno je samo da pitate. Dakle, sve ovo što vi slušate ovde, građani Srbije, naročito 5. oktobru, ima jedan vrlo jasan cilj.
a to je da vas, građani, da vi budete sprečeni i demotivisani da srušite vlast koja vas ugnjetava. Da srušite vlast koja vas krade, koja vam otima, zbog koje čupate kosu, kako ćete da prehranite decu, zbog koje naša mladost, 50.000 ljudi, dece, godišnje, odlazi iz ove zemlje, ima za cilj da vas natera da ostanete svojim kućama, umesto da koristite svoje demokratsko pravo i da se borite protiv svakog ko vaša elementarna prava ugrožava i ko vas tlači. Da se borite protiv tajkuna koji vam stavljaju marže astronomske visoke na dečiju opremu, tako da oprema za decu koja je proizvedena u Nemačkoj, roditelji sa platama od 2000 eura je kupuju bez problema, ali tu istu opremu kada dođe u Srbiju ona košta duplo više i naši, to jest vi, sa vašim jadnim i bednim platama ne možete da ostvarite svoje osnovno pravo da podižete decu bezbrižno. Isto tako ne možete da svojoj deci obezbedite ono što obezbeđuje porodica u Sloveniji, Poljskoj, Češkoj, Slovačkoj. Češka, Slovačka, Poljska, Letonija, Litvanija, sve zemlje koje su do juče, odnosno ne do juče, ali za vreme pokojnog Tita, bile mnogo neuspešnije od nas, imale mnogo manji standard, imale depopulaciju, imale mnogo nesrećnije porodice, sada te zemlje su daleko ispred nas. Naši građani, nažalost, odlaze u te zemlje da rade. Sve te zemlje su članice Evropske unije. Nemojte da vam brkaju pamet. Češka je u NATO-u, ona nas nije bombardovala. Nije ni bila članica NATO-a. Isto kao ni Slovenija, ni Poljska i mnoge druge zemlje. To što smo mi u istorijskom trenutku se vrlo loše snašli i imali za predsednika ove zemlje jednog zločinca, jednog izuzetno nekvalitetnog čoveka, Slobodana Miloševića, koji se ne da se nije snašao, nego je od Srbije načinio istorijskog gubitnika. I sada vama neko želi ovde da kaže da istorijski gubitnik ove zemlje, koja je postala pod njim toliko mala, sada treba da ovde bude slavljen. Nema mesta za gubitnike. Ova zemlja slavi pobednike. Ova zemlja slavi pobednike i dok je slavila pobednike, narod je se množio i zemlja je rasla. Gospodine, nismo vas prekinuli. Pazite, drugi put mi šaljete uvredu, a prije sam zamolio da ne pričate. Vama nisam ništa rekao, gospodine. Rekli ste, gospodine, rekli ste da smo mi ovde došli da propagiramo rusku neku propagandu i da radimo to i to. Ova gospoda jesu, vi niste. A ja ni jednu riječ do sada. Niste vi. Gospodin, gospođa, gospodin. Onda morate da kažete ko je, da slušate i da kažete. Evo kažem, niste vi. Ni jednu riječ nisam progovorio o Rusiji, ni o ničemu. Istina. I nemojte više da se to desi, ja vam neću dati jednu riječ da progovorite. Potpuna istina i građani treba da znaju da gospodin Šivančanin nije propagirao Rusiju, ali ova gospoda jesu propagirao Rusiju. Molim vas, predstavite, ja sam priča na pamet cene, ja znam svaki dan sa Njemačkom. Tamo platu prima 4.000 i 5.000 evra neko. Pa ne može da sastavi kraj s krajem. Gospodo, sa ajmo žele, samo, ne. Kolike su njihove cene i ostalo. Kukovniče, i pitajte naše ljudi što tamo rade. Samo vas molim, mapu Kirija iz Evrope i imamo na vezi čoveka koji je bio Miloševićev telohranitelj, pa ćemo čuti Vesnu pre reklama. Dobar dan. Dakle, ovako, samo budite na vezi jedan sekund, samo da iščitamo ove mape prosečne kirije plaćanje stana, ako možemo da te vratimo mapu. Dakle, u Srbiji je negde oko 300 evra, evo vidite i sami, to su cifre 3600, 2500, 1280, 1800, 1400 i tako dalje. Dakle, da, to su kirije na te plate od 2000 evra i prosečne 3000, kirija je 2552. Ovo je fakultet za geografiju, Geokutak i fakultet. Fakultet za geografiju laže, Geokutak laže. Hvala vam puno. Na vezi ste, dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Izvolite. Poštovanje i vama, izvolite. Evo ovako, ja sam pre
10 minuta dobio poziv od nekoliko prijatelja, pošto nisam bio u kući što kaže da gledam televiziju, i rekli su mi da je u studiju gospodin koji pominje Slobodana Miloševića u negativnom kontekstu. Pošto znamo danas, ja, koliko ja znam, 5. oktobar, pa bih par rečenica... Ja vas samo molim da ako možete da budete kratki, a inače nam je drago i čast nam je što ste javili. Najgore je kada Slobodana Milošević ili bilo kom lideru koji je bio u ovoj zemlji, komentariše neko koga ne zna, koji nije bio s njim, nije radio s njim, sa tom osobom, ali zato su im puno usta da pričaju ono što satanisti sa zapada isto govore. Jednostavno, dotični gospodin, pošto sam ga gledao u nekim emisijama, od strane vlasti se postira da bi pravio haos po studiju. Šta je suština svega? Suština je svega, davno su učili pametni ljudi zašto se ovakve stvari radi. A to imate tri stavke, to je strah, demoralizacija, zastrašivanje, odvraćanje pažnje i zavadi po vlade. To radi svaki sistem koji dođe na vlast u nameri da drži pokore narod. Onda dovode ljude po studiju, što gospodin Brčić malo pre reče, nebitne. Znači, čovjek je nebitna osoba koji priča o Slobodanu Miloševiću, koji je jedina svetla tačka. Ne zato što sam ja tu bio u njegove blizini, nego što će svaki istoričar normalan, kulturan, lepo vaspitan da kaže da je jedina svetla tačka u bio novinar. To je svetla tačka. Ne bi pretjerivala ni u jednom pravcu. Ne je rađeno na uništenju države Srbije i da se ne tu narod. Ne bi pretjerivala. Se neša tu promjenu ustava, pa se vratite u nas za drugi svjetski rat. Od strane genocida, od strane Hrvata. Ubistvo Slobodana Stambolića, zakopan u kreću na Fruškoj gori. 1874. godinu, gde Srba u Hrvatskoj bilo tri puta više nego Hrvata po propisu Austro-Ugarske, pa se onda zapitamo, a zašto takvi ljudi dolaze u studiju? Pa upravo vam kažem zašto. Vama hvala. Ne bi išlo ni u jednu krajnost, ali hvala vam puno što ste se javili. Vesna, imate reč. Da, hvala pre reklama. Htela bih samo na, na konto ovoga što je gospodin malo pre izneo, obraćajući se građanima Srbije. Zumirajte me, molim vas. Evo, građani Srbije, čuli smo upravo koliko koštaju pelene u Nemačkoj. A ja pitam, građani Srbije, koliko košta život male Milice Rakić i stotine dece pobijene tokom 99. godine NATO bombardovanja? Pitam građane Srbije. Građani Srbije, koliko košta Kosovo i Metohija? Dovoljno. Hvala, Vesna. Bujo? Ne, on ništa kaže. Uzmi ne možda. Ne želiš da učestvuješ u emisiji? Ne, mislim, apsolutno. Ovako nešto diskutovati na ovaj način... Promišljati istoriju, promišljati bližu istoriju, dalju istoriju, promišljati budućnost ove zemlje na ovaj način. Na ovaj način, sa ovim čovjekom koji je niko, koji je niko i ništa, da polemišem, da ga u nešto beđu. On je čovjek koji je mesar Azova. On je čovjek koji je, ja sam imao sa ovim Azov komesarom, imao sam jednu divnu, kaže svako kad sam mislio da tužim čovjeka, posle mislim ko će se da se s njim bakće po sudu, iz Kragujevca otku znamo. Dakle, gledajte, čovjek je otišao dole u Ukrajinu i našao je da je tamo, da je to tako nešto fenomenalno. Da je taj narod, da je to, taj rat, da je nešto prelepo, samo što moramo još malo da pomognemo Ukrajincima, da se pobede Rus. Neverovatno, oni Čanak su naravno bili. To je, znate, ne možete pričati. To su dva nivoa. Mi pričamo o ratu. Ja sam bio u ratu, ovaj gospodin imao 17 godina. Ja sam bio u ratu. Neverovatno, dva. Tvoje 11. Od tvoje 10. do 17. ja sam bio u ratu. Gospodin se obraća meni. Ja sam protiv rata. A ovaj Azov komesar... Dakle, i vi... Kažem ti. Dakle, ovaj Azov komesar šta priča. I šta on nas uči meni? Čovjek mirno, civilizovano, tvoj tur. Zato sam kažem razignite. Bogan, ovakvi ljudi se teraju iz studija. Postoji obezbeđenje. Neću da mi kvariš emisiju. Ovaj čovjek je u pravu. Ne znam ko ti je ovog Stojkovića uvalio u studiju uopšte. Ne znam, Boga mi. Ovde, ne znam koja to cija može ti voli ovakvog čoveka. Ovakvog čoveka da ti sedi ovde, nevjerovatno. Zamislite ovakvog čoveka. Čekaj, da li je to tvoj... Zamislite ovakvog čoveka. Samo bih htjela presekla, isekla sam vas, Džone, vas sam isekla, pa bih volila samo da završite za pre reklama, nemamo puno vremena, pomenuli ste kraljicu. Gledaj... Četvrta stavka, ako vam to nešto znači, da vas vratim. Samo da pričamo o kraljice po minut. Fondator naš država... I svi ko su bili prinčevi i knjazevi i tako dalje, nisu bili stranci, su bili Srbi. Osim kralja Aleksandra, ko se venčao za princeze iz Rumunije, jeste koji je bio od nemačke krv.
Ali fondacija naša država i naša borba kao država i kao narod je baziran u principu da Srbi se vodi pod Srbima. I ništa drugo. To sam trebao da kažem historički. A to znam lično i znam od iskustva moja familija. Može bilo koga da dođe da nas pomože. Ali Srbi će voditi Srbije i srpstvo. A ne neki strani faktor. I ja bih rekao da kada mi imamo čovjek ko očigledno radi za strani interes. Nemoj da me prekidaš. Molim te, ja sam sedio lepo, mirno pored te. Ako hoćeš biti prekidan, nećeš dobiti dva reči na red ovdje. Nećeš dobiti ni dva reda. Dva reči na red. Samo smiri se ako možeš. I daj da ja završim frazu. Ajmo, nema potrebe. Završite. Gledaj, samo to. Ako hoćemo debat, civilizovana debat, to se radi po red. Ako hoće prekida, bit ćeš prekidan dokada ne može ni jedan reč od tebe čujeti ljudi ko su došli na ovaj televizije da čuje bar nekoliko mišljenja o situaciji. To su moje reči za ova... Ponovo si uradio. Nevjerojatno neizlečivi. Ako bi ja ovdje rođen, bi već bio mnogo ozbiljnija situacija. Dakle, šta dobijemo, šta gubimo ulaskom, eventualnim ulaskom u Evropsku uniju ili u NATO? Vujo, izvoli. Ne, gledajte, ulazak Evropske unije ili u NATO, to je na daleko štapu, zaista i ovo vreme je takvo kada ne možemo govoriti realno ulasku, dakle, pre 2035. Ali ono što mi sad u ovom trenutku ne smijemo nikako da dozvolimo sebi zbog svoje bezbednosti svog naroda, zbog našeg integriteta, zbog našeg karaktera, to ne smijemo se u ovaj rat u Ukrajini, ne smijemo se mešamo ni na koji način. Dakle, apsolutno ni na koji način, nijednim metkom, nijednom granatom. Ne smijemo da nasednemo na štos da budemo sada, evo trenutni je trend u Evropi, unazad nekoliko dana, da su Nemci krivi što su navodno što su zavisni od ruskog gasa, da su oni ti koji su na osnovu čijih je insistiraju nastali Sever Tok 1 i 2 i da su oni ti koji, zbog kojih je Evropa evo u krizi koja jest. Nažalost, male zemlje, rekao sam poput Estonije, Letonije, Finske, Bugarske, Rumunije, Crne Gore, Makedonije, Hrvatske, sada su te glavne zemlje u Evropi. Znači, one su te koje zahtevaju praktično isto zvaničnim putem u Brisel su poslale notu, zajedničku izjavu kako bi želele Ukrajinu u NATO paktu. Pravi se taj jedan novi neki, nazovimo ga zid, ne znam, prema Rusiji. Mi ne smemo da se mešamo u to rat. To nije naš rat. Apsolutno nije naš rat. Vrlo dobro znamo posle svakog rata šta se događa. Istorija nas uči kako su se ti ratovi do sada završavali. Dakle, treba biti muran, obezbediti granice naše zemlje, obezbediti našim ljudima mogućnost da žive, da rade, energetsku sigurnost, stabilnost, zaštititi granice, kao što sam rekao, veliki rat traje u Africi u ovom trenutku. Preti stotine hiljada izbjeglica koje mogu doći iz Somalije, Etiopije, Eritreje, to je rog Afrike. Ako pogledate na karti, to izgleda daleko, ali nije daleko, verujte mi. Još u junu, ove godine, još u junu, 22. 24. u Marakešu, bio je jedan veliki sastanak koji je vodila Viktorija Nuland, a mi znamo ko je Viktorija Nuland, gde je najavljena ova borba koja se vodi sa tim navodnim Al-Shababom. Također znamo da piše se u štampi i zapadnoj da 70% naoružanja koje je poslato u Ukrajinu, nije završilo u Ukrajini, nego je završilo negde drugde. Gde? Mogu da vas, pa konkretno u Africi, ako hoćeš da vratimo malo priču, evo malo ovako da to ispričamo. Pre mjesec dana bila je velika vest, u jedan dan su došle dve vesti, u stvari jedna je da je uhapšen jedan ruski, jedan ukrajinski fotoreporter koji su išli da slikaju kasarne u Albaniji, pa su posle 2-3 sata došla su uhapsali još dva češka. To je ta priča gde je skladište na oružje. Ovi su ljudi, lovci, naravno, na senzacije, to se kod njih plaća, oni su uhapsali, više nemamo nikakve informacije, vjerovatno su pušteni da jedna zalihe oružja su završile tu, one su prebačene u Afriku. Tamo je, kažem, veliki rat, mi nemamo informacije, na kraju ćemo se svi iznenaditi kada se ponovo budemo vidjeli
kako dolaze izbjeglice, kako Sorošovi trajekti dolaze da pomognu tim tomu nesrećem narodu, kako i prebacaju od Iberijsku prozor do Lampeduze. Predsjednik je prekjuče govorio da Srbija neće biti parkiralište za izbjeglice. Neću da tumačim njegove reči, ja sam ih shvatio na način na koji sam je zadnji. Znači, ne smemo da učestvujemo u ovom ratu, ne smemo da se određujemo prema... Mi zaista ne znamo šta se ovo događa trenutno. Kažem, bilo je najlogičnije da posle miniranja ta dva gasovoda da se aktivira član 5 kolektivne povelje o bezbednosti na NATO zemalja, pošto su napadnuta Nemačka i Holandija i Francuska, koji su vlasnici uz Ruse, koji su vlasnici gasovoda. To nije učinjeno. Imamo izjavu Antoni Blinkena da oni ne znaju šta se dogodilo, ali to je iznenadna prilika. Dakle, ovo je jedan kapitalizam katastrofe. Ovo je jedan kapitalizam katastrofe. Nastava kapitalizma katastrofe. Videli smo ovu katastrofu što se događala sa koronom, gde su ogromne su količine novca zarađene. Ovde opet zarađuje, gledajte, u Rimskom senatu osnovno pravo je bilo, znači u svakoj raspravi bilo je qui bono, ko zarađuje, mi to pitanje moramo da postavimo. Nije teško naći odgovor. Ono što sam rekao na početku emisije, ovde se pojavila jedna grupa političarki, nisam seksista, koja se sada više pita nego recimo sama centrala u Briselu. Dakle, ne mešati se nikako u rat, sačuvati mir na ovim prostorima, sačuvati stabilnost, sačuvati što može bolje međuljudske odnose, ne dozvoliti da se muti voda, to je to. Znači da pokušamo da izađemo iz ovoga bez metka i bez ogrebotine. Zvuči jednostavno, ali najveći napori se ulažu u to i za sada to dobro ide, ali pitanje je... Nemoj da plašimo ljude. Čak i da ne postavljamo pitanje. Strah nije vrlina, strah nije ni mudrost. Strah je ono što je usađeno u nas i ono nas sprečava da napravimo neke blesave stvari, odnosno spašava nam život. Ali živeti u strahu to je toksično, kancerogeno. A kod nas imam utisak, ne da imam utisak, nego svi mi vidimo svaki dan bit će gore sutra, još gore je preko sutra. Ova nedelja je loša, a ova će biti gora nego što je bila toko rat. To nije dobro, to ne donosi. Znači, što više ovakvih razgovora u smislu da možemo da razmenimo mišljenje. I kažem, narod nije glup, narod razume sve što mu mi pričamo, narod izuzetno dobro razume, ne treba mu tutost, ne treba mu kusto stvarnosti, zaista ovom narodu ne treba kusto, ima takvo istorijsko iskustvo koje nema ni jedan narod u Evropi. Ali moram da postavim pitanje, dakle, za razliku od Afrike, zaista nema informacija. Pitanje je realne situacije u Nemačkoj, ono što stiže, uključujući i Englesku za koju se sada priča. Pa gledajte, realna situacija je takva da je to društvo blagostanja zaista. I oni će štampati 200 milijardi dolara da pomognu svojim građanima u smislu plaćanja energetike itd. Međutim, znate, došlo je do velike svađe koja se osjeti u stranu štampu, svu stranu štampu. Dakle, Brisel sada zamera Nemačkoj, pošto je Brisel ima ideju o štampanju 164 milijarde dolara, ovi će 200, pa Nemci navodno sada to brutalno rade zato što imaju para. Ali gledajte, vi štampate novac koji ćete zapaliti, koji ćete naložiti ove zime. Šta ćete naložiti sljedeće zime? Ista je situacija u Engleskoj. Plan je da se štampa 150 milijardi dolara i da se između jedan deo da se naloži. Dakle, to je ono štampanje, to je štampanje novca a dugovi negde ostaju. Znate, niko ne bi plaćao, da to tako može, pa ništa, ko bi plaćao struju, ko bi plaćao bilo što, ako država može ti plati. I još jedno važno pitanje, živo me zanima vaš stav po tom pitanju, zašto je Poljska sada unutar Evropske unije odlučila da traži pare od Nemačke, a ceo svet zna poziciju? Gledajte, to je, da ne pričam, to je, Poljska je sada postala dominantna sila, to je jedan plan Pilsudskog, sada da ne pričamo, Pilsudski je bio poljski maršal između prvi šef države Poljske po nastanku, Poljska nije postala, stoje nešto godina, i samo da ispravim kolegu, Poljska nas je bombardovala. Dakle, ona je u ovom trenutku tim neokoncima, štrausovcima, u ovom trenutku odgovara zbog stava prema Rusiji. Trenutno Poljsku i ranije su vodili kadrovi iz Velike Britanije. Dakle, svi, od Radovana Sikorskog, preko Janoša Bugajskog. Dakle, svi su to ljudi školovani tamo i to je sada neka jedna procena stanja da bi Poljska uz Ukrajinu mogla da bude ta koja će biti kontrateža podjednako Nemačkoj,
podjednako ovaj Rusi. Dakle, stara priča je... Što znači da Britanija... Stara je priča Britanije. Pa Britanija je ta koja smišljava. Dakle, nema tu ništa novo. Dakle, sve je to staro. I ovaj, i ne znam, i Halford Mackinder, sve je staro, samo je novo pakovanje i ljudi su onda zbunjeni. Odakle sada da, ne znam, Washington da daje primustvo Poljacima koji onda imaju hrabrosti da kažu Nemcima 1300 i nešto milijardi, a kažem, računali smo prvi put 2017, tada je bilo 700 i nešto, a sada su izveli ovaj, pravu računicu, ali ja sam posljednji, ovaj, u ovom sada, pošto vidim da ide poniženje Nemačke, to je strašno šta o njima govori Europa, oni imaju. Neka imaju, samo neki bude kako treba. Nemce treba ostaviti da jesmo. Imamo iskustva istorijska s njima. Dakle, ako možemo da im pomognemo, kao što je bio ovaj sastanak između ostalog i u Budimpešti sa austrijskim kancelarom, gde je dogovoreno na tom nekom mikroregionalnom plavu, ako možemo, pošto ovo je jedini tok koji radi, a i on više nema, kao što znate, Holanđanina koji navodno država južni tok, oni su navodno ovaj, digli ruke od njega, ali ovo je jedini tok koji ide ka Austriji, to će biti jedini način sa Austrije snabdeva, kao i ovo, ne znam šta će biti Švajcarcima, pošto 3/4 gasa uvoze iz Nemačke, a Nemci nemaju. I sada imam ovo zaista, to je više izrugivanje da se oblače, ne znam, rolke, da se oblače dugački veš, to je Macron od preključe, da se porodice kupaju zajedno. Znate, to je infantilizacija cele Evropa, nismo infantilni, ovo nam nije trebalo i ovo je došlo sa strane i svakako nije razlog nekakva ruska agresija, odnosno neki prekogranični rat kakvih ima koliko hoćete. U ovom trenutku, dakle, prekogranični ratuju Sirija, Izrael, ne znam, napada se Irak, Jemen, sve su to prekogranični ratovi, Saudijska Arabija u Jemen, sve su to prekogranični, ali samo ovaj rat je, dakle, samo ovaj rat je bitan i odnosno ovde, samo ovde postoji jedna zemlja, granica jedne zemlje koje su svete, to je Ukrajina i jedne granice koje ne treba budu svete zato što smo imali Slobodana Miloševića i to je temeljno ono. Pukovniče, za vas je pitanje, dakle, posle tog 5. oktobra u ministarstvu, naše ministarstvo odbrane je kancelarija NATO. Sad vas pitam kao pukovnika i pitam vas, sigurno ste u kontaktu i sa nekim kolegama, koliko to boli ili ne boli, jeste ili nije važno u svom ministarstvu imati kancelariju izdajnika, napad, agresora, ne znam. Pa, evo ovako. Prije sam ostao nedorečen kad sam govorio o našim žrtvama. Bilo ih je mnogo i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom. Ja sam pomenuo ovdje samo stratište jedno koje je bilo, to je Jajinci. I rekao sam da sam saznao čitajući da su ubijali Srbe zato što su im neki članovi porodice otišli u partizane. Ali onda nisam nikad našao odgovor zašto su ubijali Rome, zašto su ubijali Jevreje i mnoge druge čiji nisu članovi partizani, ti partizani su tada pokušali se bore za slobodu svoje otadžbine i nisu uradili protiv svoga naroda, ali se pokušali da se bore protiv okupatora. A ja sam posle povratka iz zatvora normalno saznao da je kancelarija NATO, da su mnogi ti koji su došli na vlast 5. oktobra potpisali mnoge sporazume državne koji su iskoristili tu priliku kako su došli pa se povukli i pobegli. Neću da im ovdje pominjem imena, sramotu su veliku nanijeli Srbiji i dozvolili su to da se osnuje i takav kancelarija. Danas agresor koji je tukao svim silama, gospođa Vesna je prije rekla samo neke žrtve da ne pominjemo sad, ako ne možemo sve da pominjemo, ne pominjemo ni imena drugih. Evo ove, ja sam skoro ne mogu da se ne setim mog najboljeg oficira Borka Nikitovića koji je izgubio svoj život samo zato što je izvršavao ustavne zadatke, pokušao da dostavi hranu svojim opkoljenim vojnicima u kasarnu koji su bili sa Leđa ili Milanović ili mnoge drugi ili Voštića ili tako redom. Da ja to ne pričam, neki to drugi prepričavaju, a nisu bili tamo i ne znaju šta se dešavalo i ne znaju kakvim smo mi sve zločinima bili izloženi. I onda su ti potpisali i gledali su što pre da odu sa vlast kad su otaljali sve to što su rekli. Sjećat se, neki je ministar bio ovdje kod nas pa je rekao da je spavao na onom babinom krevetu, tretino, ne znam gdje je imao, nije imao gdje čovjek da spava, došao iz neke zapadne zemlje, naš je čovjek. Pa je onda odjednom potpisao neki ugovor od 11 miliona dolara, kad ja se to sjećam kad je on pravdao na televiziji, kao pa kako fudbaler tamo u Manchesteru dobiva toliki ugovor, zašto ja ne mogu da potpišem tako? Mislite na ministra Đelića, jel? I Goldman Sachs.
pa i ne znam kako se zvao. E sad vidite, sreća je što je narod demokratski izabrao jedno pravo rukovodstvo. Kakav je sad trenutno predsjednik Srbije koji se patriotski bori za svoj narod i za svoju zemlju i javno govori svojemu narodu. Evo bar mi borci možemo slobodno, demokratski da se krećemo, da kajemo šta kajemo. Oni koji smo žrtvali svoje živote mogu da odem u mnoga mjesta Srbije gde se otvaraju spomen obeležja ljudima koji su žrtvali svoje živote na mnogim mjestima, pa i na Košarama, pa i na Paštriku. Snimaju se filmovi i mene pitaju pa šta ti imaš? Imam dovoljno, mene više ne treba. Ja mene ne treba ništa bez ono što me sleduje po zakonu. Ne tražim ni vlast. Mene su ljudi donosili da me glasaju. Donosili mi potpis od 10.000 imena, donosili list od 109.000 imena da glasaju za mene. Neću. Zato što smatram da sam ja čovjek koji sam prešao, radio sam svoje godine oficirima, mladih ljudi koji treba se bore, podržat ću sve ono što je napredno i što treba da bude iskreno i dobro, što navija za našu Srbiju, a mi, zahvaljujući tome, sada pokušavamo da se vratimo. Mi prije govorimo o tim cijenama, kakve su tamo, naši su ljudi išli, to je tačno, pa gradili istu tu Njemačku. Nisu ni džabe tamo išli, nego dali svoje živote, izgradili je. I oni su to zaslužili svojim radom, što dobijaju su i platu u Njemačkoj i svugde. Danas drugi ljudi dolaze kod nas, kad je bila ova korona, sete se, svi su pohrlili ponovo u Srbiju. Svi su došli da primaju injekcije, da primaju ljekove, da traže medicinsku zaštitu. Mi to brzo zaboravljamo. Mi ne znamo šta je juče bila, pričamo nešto što je... Hoćemo da zaboravimo, da prenagnemo. Ja znam moje bliske prijatelje, rođake, koji su svi došli. Došli, mene je kuća bila puna. Došli su svi iz Njemačke i drugih zapadnih zemalja i bivali su tu po 2-3 mjeseca. Imali su ako ništa zdravstveno osiguranje koje nisu morali da plate. Imali su neku zaštitu, ja sam ih gore odveo. Rekli su, hoćemo svim ljudima da pomognemo, davamo, to su isto naši ljudi. Oni ako rade u drugim zemljama i želja je čitave Evrope i čitavog sveta da ljudi mogu slobodno da iskažu svoje sposobnosti, da idu rade i ne trebamo se mi tome hvaliti, dičiti da naša Srbija nije napredna. Naša Srbija je napredna, ima i ovdje onih koji dolaze. Ja sam sticajem okolnosti jednom prilikom kad sam došao iz zatvora, sedeo s jednim Amerikancem u jednom restoranu beogradskom i čovjek je ovdje dobio beneficije od subvenciju tu od Srbije i rekao je tada i postavio je Srbina direktora i pričao sam iskreno, ovaj čovjek pričao. Ništa nije lago. I kada čim izgubim ovo, kad mi istekne ovo vreme za te beneficije, ja napustam, idem, vodim firmu na drugi način. Znači, zarađuje, daj mu Srbija, zarađuje. I šta se desilo? Evo, znam, pouzdano. I taj čovjek koji je bio direktor i tada imao veliku platu kod te firme, zato što ga je zastupao ovde, on je sada u jednoj zapadnoj zemlji Evrope i dobio isto veliku platu. On je njega odveo sa svojom firmom. Znači, on gleda, to je kapital taj koji te porobljava. Gleda te, uništi, da uzme sve od tebe što može. Znači da vi najviše patite za našim firmama, fabrikama. Da, a nama su uništili te firme. Uništilo nam sve. Evo, Švedska je bila neutralna zemlja. Nije bila nigde. I primjer, 2001. godine u Beogradu jedan mladi čovjek slavio je rođendan. Pozvali su i mene. Ja sam bio među najstarima. I tamo sam imao čast da sedim sve sa strancima za stolom. Među njima jedan Šveđanin. I sećam se kad mi je rekao, nije on znao ko sam ja, ja sam bio ovako sad, nije ga ni interesovalo, a on je rekao, najviše zlo za ovu državu bilo je što je bila Jugoslavija, što imala veliku moćnu industriju, vojnu, pa su prodavali svoje proizvode arapskim zemljama, bio je malo, normalno sviđalo mu se to naše vino, neka je čovjek popio, a kaže, mi smo onda dali NATO-u 80, njegova firma 80 miliona evra, da gađa vojne fabrike, nabrojio mi koje da gađaju, i za uzvrat su učinjeli da sada njihova firma drži celu Severnu Afriku, celi dio Afrike, Azije i tako prodaju proizvode. Kada je tamo se više ne mogu naći proizvodi ti koje smo mi kao vojna industrija tada proizvodili, ja mislim da se to osposobljava da se vraća i da će se vratiti. I zato verujem da Srbija ima čime da se hvali, ne kažem da je sve sjajno, i da mi trebamo neko, ako hoćemo samo da pogledamo, evo, izvinjam se, pošto su svi dosta vremena uzmite, evo, izađite jednu veću Beograd. Beograd je jedna velika metropola. Ja se tome divim. I milo mi je što je tako. Nema takih automobila, take vožnje, takih sedenja, takih druženja. Nigde vi to nećete naći. Evo, ja nisam bio u Zapadnoj Evropi, pričaju mi ljudi u Sloveniji. Slovenci mene kažu kad dođu ovde,
jao, hvala ti što sam priredio tako zadovoljstvo. Mi, kaže, u 9 sati moramo da idemo svi kući. Znači, svi mladi ljudi, vidite, voze te automobile koji su najsavremeniji, a nama su uništili našu industriju motornu. Mi su automobili iz Rusije. Uništili nam, evo opet, gospodine... Gospodine, ja, a šta pitam. Pitate, odgovarajte posle šta pričate. Samo nemojte me skrećete sa teme, sram vas bilo, bre. Vi ste mlađi, vi ste mlađi od mene 30, mlađi su od mene 40 godina i prekidate me. Pustite me da se koncentrišem. Nemojte da ja budite parlamentarni. Nemojte da ja otvorim čitabe o vama. Ne. Nemojte se tako ponašati. Nisam vam ništa rekao. Pa jeste, nemojte me prekidati. Ali mogu ja da otvorim. Kad vi dođete na red, vi pričajte vaše. Nemojte mene prekidati. Zadnje, automobili, da li su iz Rusije, da li su iz Njemačke, da li su iz Francuske, mene nije briga, ali nisu iz naše zemlje, uništili su našu automobilsku industriju da bi oni prodavali. Znači, naš narod ima i živi. Naš narod ima domaći i živi. Tajkuni su uništili. To su ljudi koje vi prekida svima, to su a dalje prekidaš. Koje žele se dalje, bez prekida prekidanje. Pa smo počeli lijepo, ali čovjek, vidite, vidite taj čovjek, srpski narode, ovaj čovjek živi, on je Srbin u našoj Srbiji, on ne dozvoljava da ništa lepo kažemo Srbiji. Ako možda i nije i lepo, neka me demantuje da nije tako. Ja mislim da je lepo. Čekaj, tvoj tvor, da li je to toliko teško za tebe? Ja mislim da je lepo, jer naša Srbija ima mnogo s čime da se diči, da se ponosi. Imamo pravo demokratsko rukovodstvo. Mi nismo pet. Ne mešamo se mi u čije stvari. A ti si jedini plaćeni od NATO-a. Da, tako je, gospodine. Znači, ne mešamo se ni u čije stvari, ne želimo nikome zlo, ne mrzimo nikoga, mi propagiramo svoj napredak, svoj život, svoje društvo i želimo da živimo mirno. Ali ćemo se isto tako uspešno braniti od svih onih koji budu pokušali da nam uzmu slobodu. Jer taj narod koji vozuje lepe automobile i koji živi lepo u Beogradu i koji živi lepo u Srbiji, sigurno će štititi i braniti svoju Srbiju. Bez svoje Srbije nema života. Ja samo vas opominjem da sa poštovanjem kao gospodin imate privilegiju i čast da uživo... To je prvi greški. Da uživo... Pričaš njemu kao gospodin, to je prvi greški. Gospodina Bosnića opominjete. Slušajte. Ja tebe prekidam kad ti njega. Jeste li pročitali presudu koju gospodin pukovnik imao sebe? Ja vas molim da se ne obraćate pukovniku. O čemu imam presudu? Dakle, prvo, gospođo, ja nisam ovdje... Nećemo dati sada tebe pola sat da pričat van tu. O čemu ja, gospodine? Prvo, nemate, je li vas pitao neko? Vi mislite da ste učiteljice. O čemu ja imam presudu? Da, ja mislim. Imate tu i... To se zove moderator i pripadnik diskusije. Nisam ja vama ovdje nikakva sluga i rob. Malo čas ste mi oduzeli reč, kada je došlo vreme do mene da pričam, vi ste mi oduzeli reč, jer se sećate toga. Govorite, tvrdite neistinito, tvrdite da ste ovdje pozvali ljude, da čujete različita mišljenja, vi različito mišljenje, kao što je moje nebizvoljavno. Molim vas, ja neću da slušam, da ste hollywoodska propaganda. Silujete mozak ovom narodu na takav način, tim jednoumlje. Oni ništa drugačije i novo ne mogu da čuju ovo. Ovo je emisija koju ste vi sad stvorili, u kome imate sagovornika koji je u manjini i koji ne može da dođe od reči od većine. Ne volite ništa što se kaže lepo o Srbiji, o srpskom narodu, ne volite ništa lepo što naš narod ima neke beneficije, odnosno na druge sa kojima živi, što ja sam naš narod. Što se naš narod, ja sam naš narod. Ti bi naš narod. Ja sam onaj koji promoviše ovu zemlju i idu da grade i pomažu čitav Evropi i svijet. Napredne delove ovoga društva. Ima i ne mrzim nikoga. A vi ponosite time što gospodine nisam i niste dozvolili da je došao ovde da dobije svoj reč. I pokušate ovde da nas sve veliko ljudi provocirate. Od svih ste nas mlađi. Trebali sa poštovanjem da slušate. Možda ja nešto pogrešim. Nema poštovanja ovde, daži u pogrešnom mesto, nema poštovanja u ikakav ovde. To je jedan nedoličan način. Napravio se selfie, čisto da ostane... Odlično, pravi tvoj selfie. Milo mi je što volite da imate moju sliku, to je lepo. Isto imate sliku ovakvih lepih ljudi, treba se ponosite sa njima i da kajete nešto što je lepo. Evo, Jovana, ja sam, imamo mnogo lepog u našoj Srbiji da kajemo. Peti oktobar je nešto što je bilo ružno i nečasno što se desilo u srpskom narodu. Trebalo da se desi ono kad su se dešavali mostovi 99. godine, kad je omladina štitila sve svojim tijelima kad nije imala oružja
i pokušala sačuva svoju zemlju, ko nema svoju otadžbinu i ko nema Srbiju. Mene je jedino ostalo da pomognem Srbiji i srpskom narodu svom koji voli Srbiju i to je jedina prava stvar u kojoj želim da učestvujem. Vesna, došlo je do ponovnog migracije su... naravno kontinuirane. Ove nove u kojima dolazi veliki broj Rusa, dolazi veliki broj Ukrajinaca, imamo dosta radnika iz Turske, imamo dosta radnika iz Albanije i sada se stvara ta neka zaista neobična mešavina. Možda i nije geografski koliko po mentalitetu. Po vašem iskustvu, koliko takve mešavine na ovom prostoru doprinose, a šta se gubi? I ne govorim samo o nama, nego vaše iskustvo obilaska pisanja i čitanja o svetu. Da li je to dobro? Mešanja različitih kultura su uvek naravno dobra i mešanja različitih naroda su uvek u nekoj meri poželjne radi razmene iskustava i znanja. Međutim, kada se radi o nekim unapred projektovanim ili na nesreću izazvanim migracijama ljudi, kao što je u pitanju migracije ljudi koji beže od rata ili migracije ljudi koji su namerno izazvani da beže u druge zemlje, to naravno ne vodi dobro. Mi sada možemo da vidimo... Beže u Nemačku. Mi sada možemo da vidimo da... Da, gospodine, ja ne dobijam informacije preko... telefona, kao vi tokom čitave emisije, znate. Evo, došao je ponovo. Vi dobijate informacije... Hoćete ja da vam damo? Ne, instrukcije njoj ne treba. Vi dobijate... Vi dobijate informacije... Ne znam ko vam daje... Ne znam ko vam daje informacije sve vreme dok razgovaramo, vi buljite u vaš telefon i dobijate informacije. Pogledajte šta je na pozadini tog telefona. Dobro. Što pokažete gledalce? Ok, ja ako mogu da nastavim... Ja bih vas molila. Da. Dakle, hoću da kažem da u neku ruku kada su te migracije, kada doprinose nekoj razmini iskustava, kultura među narodima i tako dalje, one su svakako dobre i poželjne su. Međutim, lične poruke, međutim ukoliko su migracije... Verovatno je gospodinu jako stalo do toga da bude jako medijski eksponiran danas u ovoj emisiji. Da, veoma mi je stalo. Da čitava pažnja gledališta ide ka njemu. Veoma mi je stalo da razbije vaše laži i montirane priče i pesmice koje čite. To što ste sada rekli laži... Vi govorite iz vašeg neznanja i pojma nemate. To mi je žao, gospođo, veoma. Vi, dragi gospodine, pojma nemate ni o čemu i pričate iz vašeg neznanja i zbog toga je mene vas žao. Hoću ja imati priliku da nešto kažem ili nešto? Kako je da ti pričaš više na njen mesto nego ona može me pričati? Kako je to da ti pričaš više vremena na njen mesto nego ona može? O Bože. Da li si ti negde obrazovani? U našom pravnom fakultetu, ti si proizvod... Mogu ja da vidim vaš telefon? Može, evo, uzmi. Dajte, koleginice, ona voli da gleda tuđe poruke. Gledaj, pošaljite ovaj telefon. Dajte ovaj drugi telefon. Se završi preko pravila, osim da mi hoćemo fizičko da borimo. Bojim se, gospodo... Dobro, ako ja mogu... Ti si završio tvoju priču... Evo, tvoj telefon, niko nije otvorio tvoj NATO kod i završi. Ajde, da čujemo malo, daj da ona završi svoju priču. Ti hoćeš samo prekida da oduzme vremena, daj da ona priče svoj 4 minute i to je to. Da li možeš dati njena? Može, može. Svoj 4 ograničena minuta zbog tebe. Sljedeći put ovaj osob. Jesno, izvolite. Da. The Batman's Joker je stigao ovdje u studio. Ludak komplet. Što ste mi ostavili ovu ljubavnu poruku ovdje? Dobro, ajde, ako ikako moguće da vratimo, kažu Francuzi, retourno,
Šenomuto, da se vratimo našoj priči, da se vratimo našem sadržaju. Volila bih da podcrtam ovde jednu drugu perspektivu, a to je da mi doista živimo u jednom veoma epohalnom vremenu u svakom smislu i da to epohalno vreme i da ta sudbonosna prekretnica, čini mi se, koja se dešava sa nama, pred nama, oko nas, će proizvesti mnoge dramatične posledice i da je u ovakvom vremenu jako bitno da se snabdemo pre svega jednom količinom znanja koja nam je potrebna kako bismo mogli da sagledamo ono što se dešava. Da nemamo suviše mnogo poverenja u sve što nam se nudi. I volila bih da kažem da taj zapadni svet, ta zapadna koncepcija sveta zapravo jedino što Srbiju otišla, može da spasi. Evo, tu je. Otišla, da, jedino. Evo. Inače, korupcija i kriminal će da nas pojedu. Da li možeš da čekaš tvoj ne mogu, tur? Ne mogu. Ne možeš. Ne mogu. Pa, ajde, ide, kriminal i korupcija ide će malo, da pojedu ovu zemlju. Čekaj tvoj tur. Ako se ne, ne možeš dobiti reč ovde ovako, kriminalce. Nosi tvoj EU kravata i idi napolje. Idi u EU. Neće da dozvoli da uhapsimo naše kriminalce. Plava za zvezda žuta, dupro. Ja stvarno ne znam zašto poneki ljudi imaju toliku neutaživu, pohlepnu želju da dođu u prvi plan sa glupošću. Evo tu je, evo, do ponovo. Sa glupošću, to nije ništa suvislo što smo čuli. Vi ste u jednom momentu rekli da je jedina odbrana, treba u stvari da se naoružamo određenim znanjem i da ne budemo lakomi i poverljivi ka svemu što nam se nudi. Na koje znanje ste mislili? Na ova naša iskustva u poslednjih 20 ili 30 godina? Čitava naša istorija je istorija jednog velikog naroda, velikog naroda koji je prošao kroz mnoga iskušenja, ali je uvek kroz ta iskušenja na kraju izašao kao moralni pobednik. Ja insistiram na moralnoj pobedi, insistiram na toj jednoj etičkoj vertikali, jer smatram da bez toga nikakve materijalne stvari ne mogu imati prioritet. Zapadna civilizacija je sve moralno potpuno podredila materijalnom. I sve ono što se unazad 30 godina ovde infiltrira u našu i obrazovni sistem i u svakodnevni život je u velikoj meri jedna nakarada kakvu doista svet do sada video nije. Možda u nekom periodu Vavilona, Vavilonske kule i tako dalje, koja je i pukla od na kraju krajeva svih tih bezumlja. Hoću da kažem da je jako potrebno dakako naoružati se znanjem, ali takođe imati veliko poštovanje prema svim onim podvizima koje je srpski narod učinio. I dragi gospodine, obratit ću se sad ovom gospodinu. Obratit ću se sada vama. Zato što vi nemate poštovanja. Vi nemate poštovanja. Vi prezirete. Čekaj, Đone, da mu sad završi. Ne dozvoljavam tebi da uradite. Ne dozvoljavam tebi da uradite. Kako kažete vi? Ne dozvoljavam tebi. Kako vi to kažete u Americi? Doktore Hen. Jel tako kažete? Dalje, ja ne čekujem ništa od tebe. Samo čekam red. Samo hoću da se obratim ovom gospodinu koji nas je sve vreme ove emisije koja ima izvanredno aktuelnu i važnu tematiku prikidao. Hoću da kažem da vi nemate poštovanja ni prema rodu vašem, ni prema vašoj državi, ni prema čemu. Kada ste govorili malo pre sa pripadnikom naše vojske, trebalo je da ustanete ispred njega. Trebalo je da ustanete. Jeste vi bili u ratu nekada? Jeste nosili pušku? Jeste branili ovu zemlju? Vi nemate prava da pričate o tome. Da ide u druge zemlje. Vi nemate prava o tome da pričate. Sram da vas bude. Sram vas bilo. Izrode jedan. Vi ste jedan izrod iz roda sopstvenoga. Ponovo se vraćaju u svoju Srbiju i javno to govore. Ja imam šansu da nešto kažem ovdje ili da imam kući. Ne znam kakvi su planovi.
Pa malo na tvoj tur, na tvoj tur, na tvoj tur. Ti možeš pričati na tvoj tur, ne sada. Da. Ne možeš prekidati svi ovde, jedan po jedan, svaki reč ti pričaš, ja ću tebe prekiditi. Ćao. Ok? Ćao. Dobro. Ćao. Ćao ti, idi napolje ako hoćeš. Ako ne, nije uzeli, tvoj tur, ja ne dozvolim kao pripadnik ovaj diskucije. Evo, idi tamo, idi malo levo, malo dalje, malo dalje od mene. Daj da ja... Čekam gledaj, da čujem možete, što ona hoće da priče. Put da ne možeš ljude tako da uradiš. Ti si došao ovde kao terorista u našom sastanak i ti hoćeš da dominiraš. Da, ne možeš, ja ću tebe prekida svakom reču. Dok kada ti ne dozvoljavaš da ona završi svoj 4 minuta, ja ću završiti moj 4 minuta, a ti ćeš imati tvoj 4 minuta bez prekida od mene. Ako to ne možeš priznati, ti treba da ideš napolje negde. Da, život. Pričeš. Šta znači sad ovo? Ovo nema potrebe. Samo čekam. Ja ovde čekam da ona može pričati dok Vesna je završila, izvoli. Ne možeš teroristička napad u ime NATO napraviti ovde na javna televizija. Vi ste NATO, ti si NATO. Ne možeš. Kaži ovom narodu istinu. Čiji pasoš imaš? Lepo si. Čiji pasoš imaš? Radiš za čanak. Vi radiš zajedno na čanak. Svaki Srbin zna šta je to. Svaki Srbin i Srbi su rođeni u Kanadi, zna. Ajde, Natovac, smiri se. Mi znamo Natovac. Dobro. Ako hoćeš alo, dalje da, da daju da ona pre... Natovac, smiri se. Možeš da dozvoli Natovac, da ona priče svoj tur. Smiri se. Super. Natovac, smiri se. Super. Natovac, smiri se. Da li si dao reč? Natovac, smiri se. Da li si dao reč? Kome? Mene. Tebi. Da ne prekida ova žena kada ona priča. Čujte me pažljivo. Ja čujem te pažljivo, a ne dajem ti reč. Čuj me ne pažljivo. Možeš da dobiješ reč van tvoj tur. Čujte neću me. Dati sada men mesto da daj neki govor. Ne čujte, treba mi bilo koji razlog zašto si došao ovde. Si plaćen, uzmi tvoj platu i idi kući. Imam reci reč, njima da Srbi su pobunili protiv mene, ne mogu ništa dalje raditi. Čuti i sledeće priču ona. A ne ovaj. Ja dozvoljena ovo, ništa. Ti brišeš ovaj red. Šta? Ne ja. Ja branim red. Vidi, ja mislim da zaista neću više uzimati reč. U svo poštovanje za ovu emisiju i voditelja koji je apsolutno profesionalan uvek bio kada sam ja ovde gostovala i pokazao je veliku dozu poštovanja i profesionalnosti i danas, ali je to očigledno bilo nemoguće. Tako da, Džone, evo ja tebi dajem moju reč. Ja se izvinjam, Vesna. Ustupam ti moju reč. I dajem Džonu reč. Gledaj, izvinjam se da ja sam intervenišao, ali kad je komunalni dogovor da mi pričamo 4 minuta svakoga bez prekida, ja to branim protiv tebe, zato što ti ćeš imati tvoj 4 minuta. Ja, gledaj, ja imam i sat za timer. Ja ću tebe do sekund. Ja ću tebe staviti na sat. Tako da se ponašate. Prema meni ne možete. Do sekund. Ja ću tebe, možete prema robovima. Ja ću tebe pratiti do sekund. 4 minuta ja ovde. Usloboditi. Ja ću staviti ispred kamere ako treba. Ali nemoj da prekidaš. Ja sam već krenuo tri reči i ti me prekidaš. Gubimo vreme u raspravi. A ja bih volala da čujem. Izvolite, gospodine Natovac. A volala bih da čujem nešto. Ajde, Natovac. Ajde, malo. Ajde. Normalna stvar. Ajde, Natovac. Samo ignoriši, Džone, molim se. Ne mogu da ignorišem. Pa možeš. Zato što sam... Ajde, gledaj u mene i ignoriš. Ja sam treniran orator na svetski nivo. Bio sam 7. na planetu na engleskom jeziku. Na kompeticija. I znam koji su sva pravila. Ja sam 10 godina bio sudije na debat, a ni jedan put nisam vidio čovek koji je toliko veliki broj kršio pravila za debat. Jesu ako hoćemo debat, hoćemo jedan po jedan. Mi ćemo ideti negde da pravimo jedan po jedan. Nemoj da me prekidaš. Zato što to ne ide kod mene. Može da ide kod neki drugi, ali ne ide kod mene. Izvini, da li možeš da završiš? Daj da ja pričam moj 4 minuta. Može moj 4 minuta. Bez prekida, bez komentara, bez napad, bez terorističke intervencije. Pokažite pasoš. Ti sada pokažeš lice NATO i lice EU. Ti si lične dokaz šta se dešava ako uđemo u takve diktatura. Izgubili smo i težinu i smisa. Pasoš imam tvoj, imam i kanadski i nosim pasoš. Čekaj, molim.
Ja sam veoma ponosan da nosim naš pasoš. Ali ja nosim naš pasoš. Kanadski. Kanadski imam negde. Ali istekao je. Istekao je kanadski. Je li Kanada u NATO? Istekao i nemam nikakav plan da pričam o tome. Nosim srpski pasoš i sam mnogo ponosan da sam se vratio moja familija u otačbini. Evo moj pasoš, gledaj kako hoćeš. Da li možeš da me dozvoliš da pričaš o tvoji budućne evropska libertije? Da li možeš da me dozvoliš da pričaš kako je određen? Da ja pričam 4 minuta bez tebe. Hvala. Da li možeš? Evo. Pa ne, ima još 14 minuta. Zone, ali on je istreniran da se tako ponaša. Naravno, i to je zašto ne dozvoljavam. Ja uđem ako... Mi kažemo na engleskom, never argue with a pig, because you'll both end up covered in mud. Nemoj nikada da se svađeš za svinju, zato što i jedna i druga će da izađe pun blato. Ali ja sam ušao u blato za ova svinja da branim srpski identitet i naše prava slobodno govore. Ako si ti završila, ja ću moj 4 minuta završiti bez prekida. Bez prekida. Evo, mirno sada. Broj 1. Evo, tu je. Broj 1, nisam ni prvi reč. Gledaoci, ako si za NATO, ako si za EU, evo ti lice. NATO i EU. Evo, lica, živa lica, šta ćeš dobiti kad imaš bilo koju žalbu za bilo koju vlada, za bilo koje suđenje. Dobit ćeš ovaj. Ovaj će biti u Vrhovni sud, ako smo mi okupirani. Ovo će biti glavna sudija Srbije. Evo, gledaj vaše budućnost, tu je. Evo, sada, bez prekida. Kad kreneš debat, trebe... Evo, tu je. Halo, bre. Halo, bre. John, ti ja se sam sebe uništiš. Ja ali dobit ćeš tvoj 4 minuta da se sam sebe uništiti do kraja. Johnny, kaj je? Krene prvo. Izvoli. Broj 1. Kad uđeš u bilo koji debat, treba definicija, terminologija. Šta to znači? Po meni, EU se definisuje kao udruženje zločinačka zavera. To je početak od koga ja krenem svake diskusije. A to nije od vremena kad sam ja tu došao, nego od vremena kad sam bio savjetnik predsjednik vlada Japan koji je meni rekao ta definicija EU. Ok? Podelim neka znanje od Japancima. To prvo. Kad vidimo EU i NATO, to je kao jedan novčić. Ima dva lica. Ima lepa lice, EU, subvencije, milijarde tu, milijarde tamo. Ima druga lica, NATO, koji je baziran na principu za uništavanje ne Sovjetski savez, nego ruski narod. I svi Sloveni ko se ne klekne ispred Nemaca, Englezi, Angelezi, to znači Angele, i Amerikanci, gdje su najveće etničke minoritet Nemaca. To znači tri nemačka država hoće uništiti Rusije. Agresori su svi. Dalje, broj 2. Citiram Churchill. Opa. Da branim nama. NATO Churchill. Da li možeš? Alo bre, da li možeš? Da me dozvoliš da završim frazu. A evo, tu si ponovo. Ne dozvoljavam ni tri reči tebi da me prekidaš. Ja ću ovako blokirati svoj glas dokada me dozvoliš da pričam do kraja. Imam 4 minuta. Ja, sudija, tražim da svi minute što ja branim sebe od intervencije su dodatne minute na mene. Po međunarodni standard. Evo, ja mislim da sam završio oko 90 sekundi do sada. Dalje, broj 2. Šta je Churchill ponudio kad su ljudi rekli pa pelene košta duplo nego šta su pelene koštala pred bombardovanje od Hitler i napad od Hitlera? Evo, reč po reč od Churchill. Ja bih rekao heroj za neki.
Nemam šta da ponudim osim krvi, truda, suza i znoja. A ja sam došao od najbogata zemlje na planetu, od 50.000 euro mesečnu platu, da ovde znojim između moj narod, zato što je ponosan alternativa da bude plaćenik od naše neprijatelje. To su izvini, nisam tebe prekidao, osim kad si ti prekidao drugima. Dalje, to znači, citiram Churchill, ubranstvo srpstvo. I naš narod ko dalje živi pod sankcije i ekonomski pritisak što je proizvedio situacija, ekonomska situacija što imamo danas. Ne drugačije, ne naopačke, ne ludačke. Dalje, kad smo mi završili period Tito koji je dobio od Amerikanci i zapadne faktore 26 milijarde dolara kao mito da nas pomože. Tako smo mi malo živjeli bolje. A to je bio čist mito. Da vi odsepate od Ruski savez i Ruski organizacije i istok, a da bude naš čovjek. Kad su našli municija u Bosne, u veoma duboko podrum, gdje su čuvali municija ako bi bilo napad iz Sovjetski savez. Da li je to bio 7.62 kaliber? Nije. Bio je kaliber za američke puške. To znači Tito je stvorio veliki armorije za oružje za Amerikanci da dođe po nama da bude naše saveznici u borbi. To je nepoznata stvar. Dalje. Citirao sam taj 25 milijard dolara. Današnja vrednost oko 100 milijard dolara. To je isto što su oni uništavali ovde na bombardovanje. To su 200 milijarda dolara. To znači oni su to trošili da nas oduzme. A mi smo i dalje boraca da naše slobodu. A ja bih rekao, vi ste rekli, da ako mi bi dobili onaj novac što su oni ukradili i ruinirali pod bombardovanje, da mi bi se slažali malo za njih. Ne, možeš da mi platiš 5 puta više nego su oni rušili. Slobodu nije na prodaju na bilo koje cena ikada. Bar ovde u Srbiju. I poslednji tačka. Kompletna teroristička napad u ovaj debat se radi pod jedna moto. Blek žrtve. Da smo mi krivi, da smo siromašni. Da smo mi krivi, da smo izolovani. Da smo mi krivi, da neki miliona ljudi naša zemlja živi van zemlje. Zato što treba tamo da ide da hrane svoje dece. Mi nismo krivi za ništa od toga. To su faktore o stvar ko se definisuje kao hibridni rat. Možeš kupiti na Amazon definicija knjige o šta se dešava u hibridni rat. U hibridni rat prvo praviš bombardovanje, drugo instaliraš vaše saradnici kao vlast. Treći, dovedi agenta od vaše vojne organizacija da kaže narod da vi ste žrtve, a vi ste krivi za svoje žrtovanje. Ja to ne priznam ni jedan reč. A ti imaš sada tvoj 4 minuta da radiš za vaše plate. Ajme, izvoli. Nemam ja 4 minuta. Pogrešno ste izračunali. Ja imam 25 minuta. Jer zadnji put kada je meni bila data reč, bilo je pre sat vremena. Toliko je prošlo. Sad ja vrlo dobro znam da vi meni nećete dati vreme koje meni pripada. Mada to vreme ne pripada meni, ono pripada građanima ove zemlje. Koji zaslužuju da o svakoj stvari imaju drugo mišljenje, a u ovom slučaju da imaju istinu.
koja im stalno izmiče i koja im se stalno sklanja i koja ima za cilj da od našeg naroda napravi robove. Da napravi jedan ropski narod koji treba da svojim radom, svojim znojem, svojim suzama služi one ljude čije je automobile gospodin Šljivančanin video. Skupocene automobile Beograda. Ne voze te automobile, gospodine Šljivančanin, u vaši borci koji su se borili za ovu zemlju. Ne voze te automobile ni učiteljice, ni naši vredni prosvetni radnici. Ne voze te skupocene automobile od stotine hiljada eura ni naši radnici u rudnicima kojima ova tajkunska država ne omogućava ni elementarna sredstva za zaštitu zdravlja, pa ginu u rudnicima da bi mi imali ugalj i električnu energiju. Pominju vam ovde razne istorije kao da televizija predstavlja jednu istorijsku učionicu, kao da vi ne možete da odete u biblioteke i da uzmete knjigu iz istorije koja vas zanima. Pokušavaju narode da vas zalude, da gledate unazad umjesto unapred, da gledate istoriju umjesto da gledate, znam da se izvinjavate, umjesto da gledate budućnost. Izvolite.